Ako imate hrabrosti da se borite za slobodu i ako tragate za tajnom postojanja srpskog naroda na balkanskim verigama sveta, onda ste na pravom mestu. Pomaže Bog svima, dobrodošli u novu emisiju podcasta Kod brane. Možete da nam pomognete tako što ćete pomoći sami sebi. Kupujte i čitajte knjige izdavačke kuće Catena Mundi i znajte da mi štampamo knjige za slobodne ljude. Posetite naš sajt na domenu katenamundi.rs, prijavite se, postanite član kluba čitalac i tako ostvarite brojne pogodnosti i povoljnosti. Već sam u prošloj emisiji napomenuo, a to ću učiniti i sada, u toku aprila meseca, priredio sam i pripremio jedno vaskršnje iznenađenje za sve čitaoce izdavačke kuće Catena Mundi i za sve gledaoce i slušaoce podcasta Kod brane. Samo u aprilu mesecu možete po pretplatnoj ceni sa popustom od 30% da se prijavite i da nabavite 5 knjiga naše nove edicije Putovođe. Proverite šta o tajni postojanja srpskog naroda misle Vladimir Dvorniković, Isidora Sekulić, Slobodan Jovanović, Branislav Nušić i legendarni intelektualac srpske dijaspore Marko S. Marković. Dakle, samo u aprilu mesecu prijavite se, ostvarite popust od 30%, mogućnost plaćanja u dve rate, nova edicija Putovođe. Pored Kateninog sajta, obavezno posetite i sajt jedne od najboljih internet knjižara u Srbiji na domenu slobodnaknjižara.com. Moći ćete, pored Kateninih knjiga, da pronađete izuzetno vredne i značajne knjige drugih srpskih izdavača. Uveren sam da će se neke od ovih knjiga koje budete pronašli na i videli na internet domenu slobodnaknjižara.com biti i deo vaše lične biblioteke. Ovu emisiju snimamo u ponedeljak, u strasnoj sedmici, u poslednjoj nedelji Vaskršnjeg posta. Iskreno da vam kažem, mislio sam da i preskočim snimanje ove nedelje, ali sam ipak doneo odluku da snimam posebnu, vanrednu emisiju sa mojim dragim prijateljem, Miodragom Mićom Zarkovićem, koji nam se javlja iz Donbasa. Kako komentariše nedavni susret ruskog i kineskog predsednika Vladimira Putina i Xi Jinpinga u Moskvi, kao i nedavni susret kineskog predsednika sa francuskim predsednikom Macronom i von der Leyen u Pekingu. Da li će doći do dedolarizacije sveta, da li ulazimo u sukob civilizacijski i da li je oduzimanje ovih crkava, ukrajinske pravoslavne crkve, od strane nekanonske i raskolničke pravoslavne crkve u Ukrajini, pokazatelj da se sukob vodi i na onom najvišem religioznom i verskom nivou. O ovim i brojnim drugim temama razgovaram sa mojim drugom Zaretom, koji, kako sam i rekao, javlja nam se iz Donbasa. Zare, pomaže Bog i dobrodošao ponovo u podcast. I dobro se, hvala na pitanju, hvala na pozivu. Ti si u Donjecku još uvek. Kakav ti je plan? Da li ostaješ u Donjecku ili planiraš da ideš po linijama fronta? Zavisno od toga kad ovo budeš pustio, ali možda će se čak i da bude malo van Donjecka. Planiram da već sam i hteo da odlazim van Donjecka. Najpre, sad nema razloga ni da krijem, najpre trebalo da idem u Bahmut. Ispostavlja se da tamo izgleda na duže vreme neće dozvoljavati novinarima. Kako sam ja čuo? I to od jednog Amerikanca, koji ne podnosi ovog drugog Amerikanca. Da ovaj drugi Amerikanac, koji je bio u Bahmutu, da je tamo ostavio jako loš utisak i da su onda ovi iz, da ih ne zovem pres službe Wagnera, rekli da više neće da primaju strane novinare tamo uopšte. Možda je tačno, možda nije, naravno nisam proveravao, ali u svakom slučaju moj put u Bahmut je
otkazan, moguće baš i zbog toga. Ja sam pritom tog drugog Amerikanca sreo, ne navodim imena, a prepostavljam će mnogi gledalci da prepoznaju ko je prvi Amerikanac, ko je drugi Amerikanac. Ali taj drugi Amerikanac koji je bio blizu Bakmuta, ja sam ga čak i sreo, on mi kaže recimo da je on čekao, čak i da nije tačno to da je on tamo nešto zabrljao, ali u svakom slučaju on kaže da je on čekao na to odobrenje 7 nedelja. Tako da po svoj prilici ne bih ja nikako stigao do Bakmuta ni inače. Pa ću onda sad na neke druge ići tačke. Ovde sam bio na Marinki ili Marinci. Stvarno nisam, ti mi ispravi ili mi otkri tajnu, znači kako se Marinka ili Avdejevka menjaju po padežima. Dalje da sam bio na Marinci ili na Marinki. Ki. Ubi me, ne znam. Ki, a? Na Marinki. Znači bio sam na Marinki, nisam ove godine bio na Avdejevki. Odlazio sam ranije, a Avdejevka je sad značajno su Rusi napredovali na tom pravcu. Samo da pojasnim ako neko možda ne zna, Avdejevka i Marinka su dva preostala najtvrđa uporišta ukrajinska ovde u okolini Donjecka. I ako mene pitaš, to su dve u stvari najvažnije tačke celog ratišta. Uz Bahmut, naravno, ali Bahmut je prvenstveno značajan upravo zbog Avdejevke i Marinke. Mislim da je Ukrajincima prevashodno stalo do toga da mogu da zagorčavaju život Donjecku. Ukoliko dođe do toga da ih Rusi odbiju dovoljno da ne mogu da ugrožavaju život Donjecku, mislim da Ukrajinci onda gube razlog za rat. I ne bi me čudilo da posle toga naglo spavasne bilo kakvo ratno raspoloženje u Ukrajini, koje možda i već samo po sebi nije nešto preveliko, nego i više ono što dobijamo mi kao informacije možda je samo rezultat zapadne propagande, a s druge strane možda zaista jeste veliko ratno raspoloženje tamo veliko, ja ne znam, ne mogu ni da priđem tamo. Marinka, znači i Avdejevka, pogotovo Avdejevka su preostala ukrajinska uporišta, Peski su zauzeti ili ti oslobođeni prošle godine, to je bilo treće uporište, ova su dva, jedno na severozapadu, to je Avdejevka, drugo na jugozapadu, to je Marinka, to su predgrađa Donjecka ili gradići pored Donjecka, kako god sad neko uzme da priča, de facto su bila predgrađa pre rata, a sada pošto su 8 godina odvojena, od 9 godina skoro odvojena od Donjecka, ko zna kako će to da ide posle spajanje tih gradova ili gradića ili predgrađa sa Donjeckom. U svakom slučaju, na Marinki je situacija nekoliko drugačija, jer tamo imamo uglavnom artiljerijske dvoboje i ona je bukvalno razrovana skroz, uništena i s jedne i s druge strane. To kako je koja strana pomerala, tako je bombardovala i one položaje koje je do tada držala, tako je tu realno ono, kamen na kamenu nije ostao na Marinki. I na onim delovima gde su nas vodali, mi smo bili baš na toj administrativnoj granici između Donjecka kao gradsko područje i Marinke, realno nema cele kuće. Čak i koja nije pogođena, pretrpala je oštećenja od detonacije, znači nešto porednje je pogođeno. Tako da, i to je čak na ovom, da kažem, donjackom delu gde nije bilo direktnih borbi, to su pozicije koje tu je od 2014. praktično vojska DNR, odnosno sada Ruska. A ovamo kad se malo zađe na delove koje su držale jedni pa drugi, to je bukvalno ono, apokaliptični prizor i videlo se to u reportaži. Tako da to je za sad jedina tačka gde sam prišao, gde sam bio na frontu. Ovo ostalo, eto kažem, probao sam Bahmut, trebalo bi da mogu i u skorije vreme i neke drugi delove fronta da obiđem. Uglavnom, nije to baš tako lako, zato što s razlogom Rusi, verovatno kažem, s razlogom Rusi smanjuju prisustvo novinara na borbenim položajima. Ja mislim da su oni jako bili obazrivi ranije, da se jako retko, ako se uopšte ikad i desilo, da je novinarsko prisustvo ugrozilo bezbednost ruskih položaja, oni su bili jako obazrivi uvek, ali eto sad su vratno dodatno obazrivi, jer
pretpostavljam da oni jako zvanično pričaju o tome da su spremni za, za rat od još godinu i po ili dve ili duže ako treba, mislim da oni ipak računaju da će da, da rat ulazi sada u neku prelomnu fazu. Zare, evo već nekih desetak dana najavljuje se neka famozna ukrajinska prolećna kontraofanziva. Uporedo, da li slučajno ili ne, procurela su tajna dokumenta u Pentagonu koja otkrivaju da je tajna služba Sjedinjenih Američkih Država špionirala ceo svet, ali i između ostalih i svoje pod znacima navoda saveznike od ukrajinskog vrha, od Vladimira Zelenskog preko Mosada do Južne Koreje. Da li je ovo curenje tajnih podataka slučajno ili namerno sa ciljem da se dezavuiše ruska strana u ratu u Ukrajini ili se o rad ili se radi o nekim ljudima u Pentagonu koji su protiv ovolikog učešća Sjedinjenih Američkih Država u ratu u Ukrajini i koji se možda plaše eskalacije tog sukoba? Bog otac to možda rastumači, mogu samo da nagađam. Rekao bih, samo ukratko, da iznesem neko moje mišljenje koje su mogućnosti. Onako najopipljivije, jedna mogućnost je da Ukrajinci preko svojih saveznika u Americi plasiraju te, ta dokumenta kako bi imali opravdanje da ne krenu u tu famoznu ofanzivu, jer inače oni neće da idu u ofanzivu, a Zapad ih tera. Drugo objašnjenje je potpuno suprotno. Ja sad pričam i nešto što i ovde ljudi kako komentarišu, a i negde i meni bliska su mi ova gledišta, znači drugo gledište je bilo potpuno suprotno. Da Ukrajinci hoće u ofanzivu, pošto poto, i da postoji realan strah od nekih, od zapadnih njihovih pokrovitelja, da Ukrajinci zapravo hoće da dodatnu eskalaciju, potpomognuti jednim delom vašingtonskih jastrebova, da hoće dodatnu eskalaciju i da time rašire praktično, da uvuku u rat, ne znam, i Poljsku i pribaltičke zemlje i Rumuniju i koga sve ne. E, u tom smislu onda neki od američkih službi koje su protiv te eskalacije, koji se ježe na, na samu pomisu eskalacije, onda su ovo plasirali da bi sprečile mogućnost ukrajinske kontraofanzive. To su po meni dve najrealnije mogućnosti, da je u ovom trenutku mislim da je sve vezano za Ukrajinu, odnosno za ishod rata ovog ovde. Ali sad da proslijedim koja od njih dve, nego sam ja više malo s ovim vremenskim prilikama i sve, pa me hvata zevanje, nije da mi se spava ili ništa slično, nego na dnevnoj bazi možda zevam, ne znam. Uglavnom, mislim da je sve vezano za Ukrajinu. Što se tiče, znači ne vjerujem da ikakav drugi i Mosad i sve to, znači Izrael, mislim da to sve samo da zamaskira pravi povod. Toliko je bitno ovo što se dešava ovde da bukvalno jede sve ostalo po važnosti. Bukvalno jede. Nije čudo što je već 14 meseci ceo svet praktično opsednut ratom u Ukrajini, čak i kad pokušaju da skreću pažnju nešto drugo od suđenja Johnny Deppa i Amber Heard pa do ne znam Oscara ili čega sve ne iz raznih gluposti šta smo se nagledali. Nekako su uvek vrlo brzo pažnja cijelog sveta vrati ipak na Ukrajinu, tako da mislim da s pravom ljudi prepoznaju šta znači kad jedna od super sila uđe u ovakav rat. Znači kad je Rusija ušla u ovaj rat, to je onda, nema dalje. Tako znači, ne postoji važniji događaj na kugli zemaljskoj od toga kada nekad super sila tog reda, a to su realno sada samo Amerika, Rusija i Kina, kad uđe ovakav rat, znači to onda važnost svega ostalog bledi. Mosad sigurno da pokušava tu koje što i da sebi naznačuje, ali mislim da u ovom trenutku Izrael, čak i ceo Bliski istok, mislim da su debelo u drugom planu. Iako su oni možda uzročnici, iako je Blisko istočno dešavanje možda uzročnik sukoba Rusije sa Zapadom, to je sa Amerikom kao glavnim pokroviteljem Izraela,
ono, pričam još o 2013. kada je Rusija zaštitila Siriju. Ne bi mi, kažem, čudilo da se ispostavilo dana da je to zapravo bio uzrok i Majdana i svega, ali sada u ovom trenutku kada se Rusija ovde tuče protiv zapadnog nedonošćeta, to je, mislim, novi kijevski režim, i zapadnog oružja, koji je snabdeven kijevski režim, znači to sve ostalo pada u drugi plan. Svima nama je poznata izjava bivše nemačke kancelarke Angele Merkel, koja je rekla da je potpisivanje minskih sporazuma bilo samo kupovina vremena u pripremi Ukrajine za rat. Sličnu izjavu je dao i bivši francuski predsednik François Hollande. Iz Moskve je stigao odgovor da je Francuskoj i Nemačkoj bilo bolje da su umesto pripreme Ukrajine za rat, da su Ukrajinu nagovarali na mir. Da li ove izjave bivše nemačke kancelarke i bivšeg francuskog predsjednika u stvari jasno pokazuju i dokazuju da je politički zapad godinama pripremao sukob Ukrajine i Ruske federacije? Da li to shodno tome znači da je Ruska federacija bila prinuđena da 24. februara otpočne specijalnu vojnu operaciju na tlu Ukrajine sa ciljem da zaštiti i sebe i ruski narod u Ukrajini? I da li Sjedinjene Američke Države koriste svoje, po znacima navoda, saveznike u Evropi da bi preko njih ostvarivali svoje i geopolitičke i ekonomske interese? Nešto je grunulo i mislim da je ovo bilo povodak ka nama. Hitac da je bio ka nama, moguće da ga je PVO oborila, ali najčešće ako gađaju ovo doba, bit će ih još. Ovo sad napominjem, ako si neki čudom ti čuo ili ako gledalci budu čuli. Baš kad se završio pitanje, baš je grunulo. Pošto je pomenuo Angelu Merkel, evo sad će na leto 10 godina od kako je Edward Snowden otkrio koga sve prisluškuje američka država, između ostalog tada je otkrio da prisluškuje i Angelu Merkel. Edward Snowden je onda mora da beže u Rusiju da bi se spaso robije i da ne bi prošao kao Julian Assange. Ko je hteo da se bavi, samo da se vratim malo pre na ovo tvoje pređašnje pitanje, znači kao sad treba budemo šokirani, koga sve Amerika špijunira ili podrebalo, znači ko je hteo time da se zaista bavi, najkasnije pre 10 godina imao priliku, ako je tada to propustio, znači da mu to nije, nikada ne bilo na pameti. Ako sada priča o tome sa 10 godina zakašnjenja, onda to je neko samo obavlja novi zadatak, verovatno u ime imperije. Što se tiče ovoga svega, da, Rusija, ne bih ja sad rekao iznuđen da je potez bio da povede specijalnu vojnu operaciju, u smislu što je Rusija, kao što, na primjer, prisjedinjenje Rusije i Krima nije bio iznuđen potez. Iako ga Rusija ne bi povlačila, ne bi do toga uopšte došlo, da nije bilo Kijevskog majdana. Ali kad se već to dogodilo, Rusija onda reagovala. Ne bih ja to nazvao iznuđenim potezom, jeste Rusija reagovala, a ne posticala tuđu reakciju, ali svejedno uradila je nešto što je išlo u prilog. 24. februara 2022. je takođe uradila nešto što je očekivala da je ide u prilog i što lako može se desiti na kraju da je ide u prilog. Iako mislim da se ovo svakako odužilo i krenulo ne baš onako kako je bilo planirano u Moskvi u početku, ali to nije krenulo drugačije nego što je bilo planirano, ne zbog veličanstvenog ukrajinskog otpora. Ja mislim da su Rusi pocenili samo jednu stvar u cijeloj ovoj priči, to je rešeno Zapada da zalegne za Ukrajinu. Da nije bilo zapadnog oružja, zapadne logističke pomoći, zapadnih para, zapadnih oficira, zapadnog ovog, zapadnog onog, Ukrajina bi odavno bila digla ruke u znak predaje i izbegla sigurno i stradanje i žrtve. Tako da, da se vratim na odgovor, ne mislim da je bilo iznuđeno, ali mislim da je Rusija uradila ono što je pametno procenila da mora da se uradi. Da li će ona do tog cilja stići brže ili
bržim ili dužim putem, lakše ili teže, prostije ili složenije, sa manje ili više žrtava, to je sad i drugo pitanje, to je za analizu. Neke tu odgovore već možemo i da naslućujemo, neke bi bilo verovatno pametnije da sačekamo kraj rata, ali ja ću citirati sada, to je svevremeno preneo reči nekog od oficira iz Bosanskog rata, od nekog od srpskih oficira, to je preneo Momčilo Selić u nekom od svojih zapisa, kako taj čovjek izgovara, ako se dobro sećam Selićeve priče, u rovu se to dešava, i taj čovjek izgovara neku vest, komentariše tada 92. 3. i kaže, proklet bio Slobodanu Miloševiću, ali makar ti do neba hvala što si zaratio. U smislu, kogod da si zabrljio ili ovo, ali bar si, evo ponovo je sada puklo, ali bar si prepoznao da za neke stvari moraju i vrede da se rešavaju borbe. Naravno, takvo razmišljanje čoveku svojstveno samo kada je zaista u ratu. U miru to videti, tako gledati stvari, mnogo je teže, a još pogotovo iz mirnodopskog stanja, pravilno proceniti kad je rat neizbežan, pa onda reagovati, tek to je velika mudrost i veliki čin, jer ako se pogreši, lako može da ispadne ogromna šteta. Zbog toga se ja ježim, na primjer, oni koji kao da bi bili, navodno su veliki rusofili, ali mi je žao za Boga i jadne Ukrajine, kao da normalnim ljudima nije žao naroda i s jedne i s druge strane, ali to ne znači da treba da nam bude žao Ukrajine kao tvorevine koja je bukvalno oteta od strane Zapada 2013. 14. Dakle, oni koji kažu da je 24. februar prošle godine, da je to tragičan ili tužan datum i slično, a navodno su kao rusofili, znači takvih sa ježi. 24. februar nije. Ja ću da citiram jednog svog prijatelja koji kaže, baš na tu temu, kako će 24. februar ostati upamćen po istoriji, on kaže, Rusija je njima rekla, ljudi, mi smo vas napali. I Zapad im onda odgovori, ali čekaj, vi nas ne možete da napadnete, odakle vam pravo da nas napadete? Rusi kažu, ma dobro jeste, nemamo mi pravo, ali eto, napali smo. Ali nemate vi moralno utemeljenje. Ma u pravu ste, nemamo moralno utemeljenje, ali napali smo. Ali nemate dovoljno para da nas napadete, šta vam je, kako možete da nas napadete? Ma sve ste u pravu, nemamo para, ali eto, mi smo vas napali. Ama ljudi, nemate dovoljno oružja da nas napadete. Ma sve ste, naravno da nemamo dovoljno oružja, ali eto, mi vas napali, pa sada vidimo šta ćemo. Mi smo vas napali, Rusija je vas napala. Napala je vaše saveznike, vaše istrojene odeljenje, koje je možda do pre samo koju decu nije bilo naše, rusko istrojene odeljenje, ali pošto ste ga vi sad preoteli, da li zbog toga što smo mi bili uspavani, ili zbog toga što ste vi bili previše veštili, ili je možda to tako moralo da bude, ili nije smelo, nebitno, ali faktičko stanje je da u trenutku kada mi napadamo, to je vaše istrojene odeljenje. I mi ga napadamo. Da li će se sad neka druga država nuditi ili pristajati da bude istureno odeljenje Zapada, nisam siguran. Već to mislim da je sama po sebi pobeda, poraz zapravo Zapada. Ja zaista mislim da će Rusija izaći iz ovoga kao pobednik. Ali čak i da daleko bilo zlo, ne treba, da neče zlo, da se desi neka drugačiji ishod, Zapad je ovim svakako poražen. Ko to ne shvata ovih godinu dana, što naravno ne znači da je Zapad na kolenima, samo znači da je danas moć Zapada, pogotovo Amerike, manja nego pre 14 meseci. Danas, kad god da ti objaviš ovo, moć Amerike je manja nego 23. februara 2022. E sad, kad se to sagleda, naravno 24. februar ne može da bude tužan ili žalostan datum. S druge strane, opet, Rusija i dalje u ovom trenutku čini mi se da ima sve koncu u svojim rukama. I zbog toga sam ja između ostalog uveren u rusku pobedu, jer i dalje i situaciju na terenu kontroliše ipak ruska vojska, koja ima inicijativu već najmanje 4 meseca, ako ne više. Do 24. februara mi nismo znali kakav je stav svih
zemalja na planeti, kada je NATO pakt u pitanju, kada je Rusija u pitanju, Kina, sukob taj zapadne i istočne civilizacije i tako dalje. Posle 24. februara prošle godine vrlo brzo smo u stvari videli da ta sila i snaga NATO pakta i zapadne civilizacije nije toliko dominantna. Naime, cela Južna Amerika, cela Afrika, Azija su na ovaj ili na onaj način stale na stranu Ruske Federacije. Vidimo koliko su se ohrabrile i neke afričke države koje vrlo oštro sada govore predstavnicima Nemačke, Evropske unije, da ne mogu više da se ponašaju i da se njima obraćaju sa tog kolonizatorskog nivoa. Nedavno se održao i ovaj sastanak, neko će reći istorijski sastanak kineskog i ruskog predsednika Xi Jinpinga i Vladimira Putina, trodnevni sastanak u Moskvi. Koliko sam ja ovde primetio, zapadni mediji pokušavaju da ga relativizuju, da kažu da ništa tu bitno nije se dogodilo, a sama činjenica da su na najvišem nivou i ruski i kineski predsednik potvrdili da će privreda i razmena dobara između te dve države da se obavlja na domaćim, da će se obavljati domaćim valutama, dakle u rubljama i juanima, jasno ukazuje da je to jedan žestok sudar i udar na petrodolar i na dolar kao na svetsku monetu kojom su Sjedinjene Američke Države održavale svoju hegemoniju u čitavom svetu. Čak je i francuski Figaro, evo citiram, je napisao da dedolarizacija sveta je proces koji se ne može zaustaviti. Kako ti gledaš na taj sastanak kineskog i ruskog predsednika u Moskvi? Mogu samo prvo da kažem za Afriku. Afrika je primer bukvalno svima. Od mnogih drugih država sam očekivao čak i snažniju podršku Rusiji u ovom trenutku. Što da se lažemo, očekivao sam to i od Srbije. Ne nužno od srpskog režima, jer vlastodržci naši ovovekovni su pokazali da im se ne može verovati, pogotovo kada je reč o srpskim nacionalnim interesima. Ni prethodna vlast, a pogotovo ne ova vlast, nisu dorasli, nisu dostojni da vode Srbiju, niti su dorasli zadacima pred kojima se nalaze i izazovima pred kojima se nalaze. Tužno je činjenica da jedan Viktor Orban, koga vidim neki nazivaju srpskim prijateljem, on ne može da bude srpski prijatelj, on je priznao Kosovo. Ali može čovjek da osjeća poštovanje prema njemu, jer on je dobar za Mađarsku. Neka to što on proceni da je dobro za Mađarsku je na štetu Srbije, kao što tada što je priznao Kosovo. Možda on to nije uradio laka srca, možda mu nije bilo drago. Što je uradio, ali ipak to uradio, znači uradio je nešto na našu štetu. I zato kažem, ne možda on bude prijatelj, ali da se ponaša kudikamo odmerenije i zdravorazumnije nego mi što se ponašamo u ovoj ukrajinskoj krizi, da tako nazovem, nije samo rat, nego cijela kriza i ceo niz sukoba na raznim nivoima, od privrednog, kulturnog, diplomatskog, novčanog, odnosno monetarnog i tako dalje, a ne samo ratni sukob. Znači, Viktor Orban se tu snalazi daleko bolje nego naša vlast, koje je imao predanje, kaže, lako je Orbanu, Orban je u Europskoj uniji. Možda bi mu baš zato bilo teže. Ako mene pitate. Ali, nažalost, takvim rezervisanim stavom Južne Amerike, na primer, pa evo sad i novog predsednika Lule, novog starog predsednika Lule. Pravo da ti kažem, ja sam očekivao, na primjer, baš od Brazila. Skoro sam se ovde raspravljao sa jednim kolegom Italijanom koji je levičar po predeljenju, pa onako branio Lulu. Ja rekao, meni je malo porazno da Lula ima rezervisaniji stav nego Bolsonaro. U svakom slučaju, od Lule sam, na primjer, očekivao više. Od mnogih južnoameričkih država sam očekivao malo ozbiljniju podršku. Tu se čini mi se jedino Venezuela pokazala. Naravno, ima Venezuela razloga da bude zahvalna Rusiji,
je pokazala se spremnom da izlazi i oštrije u podršku Rusije. Ostalo je onako, naravno, u pravu si ti da one odbijaju američke pritiske, ali ne radi ništa što bi baš pomoglo Rusiji. Ili bar ja ne znam. Afrički stav, Afrika koja je vojno možda i najbespomoćniji kontinent. Koliko ja znam, nema ni jedne vojne sile na afričkom kontinentu. Ni jednu državu, ni jednu vojsku ne možemo tela smatramo nekakvom silom. Možda nema ni južnoamerička, ali makar imaju više para, veće budžete, ni južnoameričke vojske se nešto pokazivali. Njihovi ratovi su dosta jako čudni, njihove revolucije su jako krvave. U Južnoj Americi su revolucije često krvavije od ratova i daleko su krvavije nego revolucije kod nas. A kod nas na ovom starom takozvanom svetu je obrnut. Kod nas revolucije prođu, često se i ne osete, ali zato su ratovi jezivi i genocidi i strada se. Drugačiji je, znači, sastav društva. Mi smo više podeljeni, da kažem, vertikalno, na nacionalnosti, na narode, po verskim osnovama, a dok su u Južnoj Americi podeljeni više horizontalno, čini mi se. Veće su razlike među staležima nego između samih nacija. Iako imaju oni neku nacionalnu pripadnost, ne poričem to. Svejedno, mislim da su mogli i po tom ključu i po toj svojoj horizontalnoj podeljenosti ipak su i tako mogli da malo pruže veću podršku Rusije. Rusija je pravedniji svet, Rusija predstavlja pravedniji svet u mnogom smislu. Ne samo u ovom nacionalnom ili verskom, kako mi doživljamo napade sa strane Zapada, koliko dugo već, nego i u tom, kako da ga nazovem, društvenom, staleškom. Jer američki zločini na tom pa kontinentu južnoameričkom su upravo tog, te vrste bili. Međutim, Južna Amerika negde u redu lepo odbija da se pridruži sankcijama Rusije, ali negde ipak manje glasno u podršci Rusije nego, na primjer, mnoge afričke države koje nemaju ni približno ni para ni vojske koliko južnoameričke države. Afrika je kao da je jedva dočekala, znači to je, ako Rusiji išta treba, ako im uopšte potreban dokaz da rade pravu stvar, samo onda kad pogledaju stav Afrike. Upravo to što si sada rekao, znači, posle toliko vekova i življavanja, treba ljudi malo da pozivam one koji nisu, da pogotovo ove mlađe, nama je u nekoliko bilo lakše, kad smo mi bili klinci, to je bio deo folklora, da se zna o Muhamedu Aliju, iako naravno ti ja nismo ni bili rođeni kad se on, ili tek smo bili rođeni kad se on borio sa Džordžom Formanom, u Kinšasi, ali ljudi eto, danas, naravno, Muhamed Ali, većina i ne zna ko je Muhamed Ali, prate naravno današnje borce ili sportistu uopšte, ali eto, preporučujem svima mlađima, pogotovo ako ne znaju, da se upoznaju sa tim bokserskim mečom, to je bio spektakl stoleća, kako je bio zvan, Muhamed Ali protiv Džordža Formena. I baš ima tu i raznih i dobrih dokumentaraca i internet emisija, ima i dobar film, boga mi, Ali se zove, Michael Mann ga režirao iz 2001. Koliko je tu nepravde u tom kontinentu, znači da su oni jadni u Muhamedu Aliju koji nikakvu dodirnu tačku s njim nema. Sa njima, sa tim jadnim Afrikancima, sa tom decom jadnom koja su trčala za njim dok sam spremao za meč tamo. On je prebogati crnac iz Amerike kome su tamo i u celom svetu praktično otvorena sva vrata, što je on istekao sam svojom veštinom sportskom, ajde da ga ne stavljam sad među zlikovce, ali u principu, ajde, nemam razloga, baš mi Srbi nešto da budemo pretvoreno zadivljeni njime, ali u svakom slučaju on je suprot od tih Afrikanaca, međutim oni su u njemu samo zbog toga što je George Foreman došao sa belgijskim ovčarom, znači to je rasa pasa, slična vučeku, mislim da je samo malo manji. Pošto je to pas, zvaničan pas bio belgijske vojske u vreme dok je belgijska vojska sprovodila najgore zločine nad Kongom, odnosno Zairom, na tamošnjim ljudima, i oni samo zbog toga što je George Foreman bio dovoljno nesmotren, iako je George Foreman možda čak pre bio neko koga bi se oni pouzdali, samo zbog toga što su videli njega u društvu, kako vodi belgijskog ovčara sa sobom, on je za njih postao simbol kolonizatora i zločina koji su počinjeni nad njima, a onda je njegov protivnik Ali postao njihov simbol, njihova uzdanica, i kada ceo stadion viče, koliko 100.000 ljudi, znači viče Ali buma je, Ali ubiga, tolika je potreba Afrike za pravdu.
u vreme kada se Zapad najviše življavao nad nama, oni su mnoge metode koje su kasnije sprovodili, koje su kasnije sprovodili na drugima i sprovodili nad nama, Slovenima, mislim da nije nikako čudo što se, što su reč za Slovene i reč za robove u latinskom isti. Praktično samo razlika da li se piše velikom slovom ili malom slovom. Slavus. Oni su po Slovenima. Kad su saznali da se mi zovemo Sloveni, naši preci, oni su po Slovenima, po tim ljudima koji su oni ugnjetavali, zarobljavali, odvodili u ropstvo i slično, oni su nazvali celu klasu robova Slavus i to je danas u svim jezicima proisteklim iz latinskog, to je reč slave na engleskom, na primer, to je odatle, od Sloven. Sloven, inače, kao izraz je mnogo starija reč nego slave, odnosno Slavus, ako je bilo reč. Oni su preuzeli reč, koju su, kako su čuli da mi sebe zovemo, Sloveni, oni koji se razumeju, među smo slovo, Sloven, ovaj, oni su tu reč posle preuzeli, toliko su se iživljavali na našim precima. Ali tada valjda nisu bile toliko razvijene te metode, niste mogli tada pobijete 100.000 ljudi u jednom bombom kao 45. što su radili Amerikanci u dva navrata i u Hirošimi i u Nagasakiju. Znači, umeđu vremenu je Belgijanci u Kongu nisu imali baš nuklearne bombe, naravno, ali su imali mnogo sofisticiranije metode ubijanja i mučanja nego što su imali stari Rimljani. Tako da to zlo koje se na nas sručilo onomad prekoliko vekova, to zlo se kasnije u mnogo razvijenijem obliku stručilo na Afriku. Tako da je danas, kad bi se vedlo, znači možda ne istorijski, istorijski su možda čak žrtve nas Slovena i najveći u odnosu na sve ostale koji su trpeli za zapadno iživljavanje, ali u ovom trenutku kada se gleda eto neka prošlost koja je neka moderna istorija, ne tako nazvam moderno doba, svakako da nema veće žrtve od Afrike. I Afrika svima pokazuje kako se podržava borac protiv tog zla. Ostali ćute. A šta se dešava sa Kinom? Moje pitanje je bilo vezano i za taj sastanak kineskog i ruskog predsednika, a kada je Afrika u pitanju, ne treba zaboraviti da je Kina u velikoj meri privredno i ekonomski aktivna u Africi i afrički predsednici i državnici jasno prave razliku između Kine sa jedne i zapadnih ekonomskih modela sa druge strane. Ipak je Kina, čini mi se, u ovom trenutku jedan izuzetno bitan igrač, imajući u vidu i ovaj sastanak koji se odigrao u Moskvi između Sija i Putina, ali i ovaj sastanak koji je pre par dana završen kada je u Peking došao francuski predsednik Macron i činovnica Evropske unije von der Leyen. I sam odnos države Kine prema Macronu je bio sa uvažavanjem, poštovanjem, a ovu su maltene ispratili, ponašali se prema njoj kao prema poslednjoj rupi, jeli, nasvirali. Ja bih samo volao da znam kako su Kinezi jedni drugima objašnjavali koja je njena funkcija. To ja ne mogu sad setiti koja je njena tačna funkcija, koliko ona nebitna znam. A sad, i mogu samo da pretpostavim koja je od nekih mogućnosti za funkciju, i bilo koja tek mogućnosti samo da proba da objasni neko to Kinezima koji ljudi, znači, njih je srećom po njih preskočilo svo to ludilo političke korektnosti na svim nivoima, pa i na tom društveno-političkom. Kako sad njima objasniš šta je uopšte Ursula von der Leyen? Koga ona predstavlja i na koji način? To je ludilo. Ne znam ja kineski jezik, da me ne znam niko pogrešno, ali sam potpuno siguran da čak i puki prevod njene funkcije na kineski da je muka, a kamo li tek objasniti suštinski šta to znači prosječnom, običnom Kinezu ili čak i školovanom Kinezu, mislim da to onako zamašan poduhvat. Tako da nije čudo što su je tretirali kao polucirkusku frtalj atrakciju. Ali što se tiče Kine, naravno da je Kina, nije da ja nemam primedbe na Kinu, reću posle koje, ali Kina nikoga ne ugnjetava, nikoga ne muči, nikoga ne teroriše, ne napada druge države. Negde sam skoro gledao emisiju
na mislim da je Douglas McGregor pričao o tome šta se dogodilo sa Kinom kada je pokušala nešto da vrši nekakav pritisak na Vijetnamce. Pa su u Vijetnamu proterali, ne znam, kineske trupe koje su bile tamo opet po nekom sporazumu, pa su bojkotovali kinesku robu, pa lomili kineske prodavnice, pa šta li je, znači, i ovi su se povukli. Nisu kao Amerikanci insistirali, nisu započeli rat koji će trajati 20 godina i da će da sprže pola Vijetnama, nego su se povukli. Znači, ne može da se poredi uopšte Kina sa Zapadom, odnosno Zapad sa Kinom ne može se poredi. Kina ne sprovodi genocid. Kina ne uništava druge države. Kina ne bombarduje druge države. Kina ne otima provinci pokrajine kao što je Kosovo. Ništa, Kina ne nameće sankcije drugima. Ništa od svega toga Kina ne radi. Ali to opet ne znači da je Kina posvećena borbi za slobodu onoliko koliko je, na primjer, Rusija. Meni malo krivo, moram da priznam, što se Kini pripisuju zasluge za sporazum, na primjer, između Saudijske Arabije i Irana, kada svi znamo da tog sporazuma ne bi uopšte bilo da Rusija nije, između ostalog i vojno, poremetila američke i izraelske planove na Bliskom istoku. Kina je došla tu samo na gotovo. Nesporno je da Kina ima ozbiljna ulaganja u na afričkom kontinentu i da je doprinela kudikamo procvatu Afrike, ako uopšte možemo to da nazovemo procvatom Afrike, ali činjenica je da neke afričke države sad ipak malo imaju stabilnije unutrašnje stanje nego što su imale pre tog talasa kineskog ulaganja. Ali opet kažem, i po reakcijama se vidi da Afrikanci prvenstveno Rusiju prepoznaju kao svog zaštitnika. Ili kao svog Megdanđiju. Kao nekoga čija će pobeda neminovno i njima doneti neku pravdu. Reč što to više nije pitanje boljitka, napredka, nego pravda. Da, da. Pravda je reč koju mi Srbi imamo u himnu. Ne s razlogom. Ne bez razloga, izvinjavam se. Nije bez razloga to što nam je u himni. Bilo je to sad da se nalažemo i drugih kandidata za himnu. Ljudi možda koji su stručni od mene će reći da možda to i nije najbolji izbor za himnu Bože pravde. Ima i takvih mišljenja, znam, ali sve jedno. To jeste značajna pesma koja je, makar u prošlosti, makar u jednom delu, bila zaista državna himna. I evo sad je ponovo. Mi se obraćamo Bogu i tražimo pravdu od njega. To je ono što nama, Srbima, najviše fali. I zato mi smeta u što smo se pretvorili u ovom veku, jer smo zaboravili malo na pravdu. Ne skroz. Ja vidim opet da mi imamo, zato insistiram toliko na ovim dolasima u Donbas i izveštavanju odavde, da bi videli, da bi naši ljudi videli, meni žao što ne mogu celu Srbiju da dovedem ovde da gleda. Ono što mogu to je da ovde zbeležim kako živi narod, kako živi grad, kako živi cela ova oblast i šta je sve preuzela na sebe, ne bi li bila uz Rusiju ili evo sada i deo Rusije, a da onda mi izvučemo iz toga neke pouke. A da vidimo, možda će nam biti ta cena neprihvatljiva, a možda i neće, možda će nam biti prihvatljiva cena. Možda na kraju niko neće ni tražiti da nas zaplatimo tako paprenu cenu kao što plaća Donjecka. Možda će cena biti i veća, a opet ćemo možda biti spremni da je platimo. Jer nam je alternativa jeziva. Za ovih 22,5 godine od 5. oktobra, nije 5. oktobar morao da ispadne ovako loše. Ne kažem ja da je trebalo Milošević da ostane na vlast. Mada je Miloševića vlast bila mnogo manje grdna nego što smo mi tada mislili. Neke stvari ne mogu da se oprosti Miloševiću, pričali smo već o tome x puta, kao što je na primjer Krajina, ali nije da mi iza Miloševića nije ostalo ništa, iza njegove Vladimine, nije da nije ostalo ništa. Nije isključivo njegova zasluga Republika Srpska, ali jeste nešto i njegova. Najviše je to zasluga, naravno, vojske Republike Srpske i narode Republike Srpske, ali nešto je tome doprinjela i Srbije. I to ne samo pojedinci ili čak i odredi, nego Boga mi i Slobodan Milošević, kao što je krivi što, odnosno njegova vlast, kao što je ta ista vlast kriva što nije zaštitila Krajinu.
Misliš, što Kraljina nije razrešena na drugi način, možda nepovoljno, ali ne onako ponižavajući. I tako dalje, i tako dalje. Znači, ipak je to bio režim koji je branio Kosovo. Ratovao za Kosovo. I nije se smirio dok nije nešto dobio. Nije opet ni to samo taj režim. Narod je bio uz, takođe, 99. za odbranu Kosova. Dok nismo dobili, zato kad neko danas nas ubeđuje da smo kapitulirali 99. ili da je rezolucija 1244, odnosno kumanovski sporazum, ništa ne vrede. Da je to samo porezan. To pričaju ljudi koji zaista nemaju pojma sa života. Da, da, potpuno si u pravu, posebno kada je rezolucija 1244 u pitanju. Ja proističi iz kumanovskog sporazuma. To reči da je sve u tom kumanovskom sporazumu i rezolucija 1244 povoljno po vas. Nije. I jedno i drugo je naš porez. Jer da, nije, da nismo poraženi, pa ne bismo povlačili vojsku i policiju sa Kosova. Ali rezolucijom 1244 se garantuje teritorijalni integritet države Srbije. Nešto smo dobili. Znači, to jeste poraz, ali kudi kamo povoljniji od onoga koji nam je prvobitno bio namenjen. I da se podsjetimo da je to bilo 99. godine kada su Sjedinjene Američke Države, NATO pakt, bile neprikosnoveni lider u čitavom svetu, kada nije postojalo maltene niko drugi koji... Kadašnja Rusija ne smije da ih pogleda popreko. Da se nalažem. Tako je. Što je to sada da bih vređao Rusiju i Rusiju? Ja prvi imam razumevanja za njih, jer su imali na vlasti izdajnika. Naravno, toga su oni sami svesni. I čim je zapravo bombardovanje Srbije doprinilo Jelcinovom kraju i zameni Jelcinovog režima, Putin. E, već od tada, bukvalno kako je počela 2000. godina, Rusija kreće da se oporavlja. I čiste laž da je Rusija povukla vojsku svoju sa Kosova zbog hira nekog ili da bi, ne znam, nešto učinili nažao Srbima. Ne. Povukli su vojsku sa Kosova zbog toga što je Srbija odbila da potpiše bilateralni sporazum sa Rusijom po kojem bi ruska vojska bila tamo. Taj sporazum su Rusi potpisali sa Ukrajinom. Bilateralni sporazum po kojem ruska vojska možda bude na Krimu. I zbog toga je Krim 2014. bez prolivene kapi krvi zaključan i proglasio nezavisnost i prisjedinio se posle sa Rusijom. Reci mi, Zare, evo, spomenuli smo Makrona, ipak je kineski predsednik sa uvažavanjem primio francuskog predsednika, ali moram priznati da ja kao neko ko ne voli Makrona skoro uopšte, sam zaista prijatno iznenađen sa ovih par izjava koje Makron daje po dolasku iz Pekinga. Naime, prvo je izjavio da je protiv raspoređivanja bilo kakvog nuklearnog oružja u jedne zemlje u druge države, što su neki u Kremlju protumačili da francuski predsednik je javno ustao protiv naoružavanja ukrajinske vojske sa osiromašenim uranijumom, ali ono što je još bitnija izjava jeste, a to je bukvalno sam je danas pročitao, da je Macron izjavio da Evropa i Evropska unija ne treba da se meša u sukob između Kine i Tajvana. Da bi već u Sjedinjenim Američkim Državama neki senatori onako glasno pripretili Makronu i Evropi ukoliko Evropska unija nestane na američku stranu kada je sukob između Tajvana i Kine u pitanju, da onda Amerikanci mogu da se povuku iz ovog, kako oni kažu, evropskog rata koji se dešava na tlu Ukrajine. Da li je možda kineski predsednik Xi Jinping objasnio neke stvari francuskom predsedniku? Vraćam se na Makrona, nego malo pre sam samo ostao dužan odgovor da što se tiče sastanka Putina i Xi-a, Bog otac možda zna, samo njih dvojica znaju verovatno šta su sve pričali, oni su tri dana proveli manje više, cela tri dana zajedno, njihov prvi sastanak je trajao, ako se dobro sveća, 4,5 sata. Ja sam tad već bio ovde, već posle 2 sata su ovde počela po ruskoj blogosferi i nagađanje i zafrkancije na temu šta li rade toliko dugo i slično. Zapadni mediji su naravno to prokomentarisali kao pokoravanje, kinesko pokoravanje Rusije, da eto
i Putin je priznao da je došao car, njegov vladar, svi, i da je zato Moskva bila pod, kao pod opsadom za vreme Sijeve posete. Prvo ti kažem, ja i ne verujem da je bila pod opsadom. Prvo, Moskva je ogroman grad i tako je napravljena, pogotovo onaj deo oko Kremlja, da ne mora da bude pod opsadom, da bi bili zaštićeni ljudi koji su unutra. Ali čak i da su bile pojačane mere obezbeđenja, pa šta? Pa to je prirodno i normalno da budu pojačane mere. Jeste da je u privrednoj sferi svakako Kina stariji partner, tako kažem, u odnosu sa Rusijom. Rusija ima privrednih poteškoća. Ne znači da ona ne bi mogla da izađe iz njih i da je prinuđena i sama. Rusija je čudo od resursa. Ne mislim ja samo resursu onako prirodne koje imaju, najbogatije su zemlje na svetu po resursima, nego mislim i na ljudske resurse i na šta su sve oni spremni da urade kada se mora, kada shvate da moraju. To je čudo, to su već više puta kroz istoriju pokazali. Pa na neki način i sad pokazuju čak. Evo, da vidim koja bi još nacija 14 meseci ratovala sa Zapadom na ovaj način i da se čak nešto ni ne potresaju. Realno u Rusiji nema panike, nikad je ceo svet paničio krajem prošle godine ako izbija nuklearni rat i to, a u Rusiji niko nije paničio. U Rusiji je to bila tema, nesporno, pričali su o tome, ali niko nije gubio glavu, niko nije histerisao zbog toga. Pričam, ja sam i u to vreme bio i ovde i posle toga i baš u Rusiji video, zaista nema, nije bilo nikakve panike i histerije, tako da mogla bi Rusija sigurno i sama da se izbori sa svojim privrednim izazovima, ali lakše im je uz Kinu. Pošto Putin je opredeljen očigledno ka tome da stanovništvo, najširi slojevi, što manje osjeća rat i sve ratne posledice, onda verovatno on pridaje veliki značaj toj mogućnosti da privredni ili novčane teškoće ne rešavaju sami, iako bi mogli, nego je mnogo ipak lakše i bezbolnije to rade sa Kinom. I u to ime onda on je spreman da prihvati da Si bude na neki način iznad njega u tom odnosu, privredno. Što se tiče vojnog već pitanja, tu je obrnuto. Prilično je očigledno da Kina nije vojno dorasla. Naravno imaju oni, ulažu mnogo u vojsku, imaju brojnu, kod njih je sve brojno. Kod njih je obdanište brojno. Njihovo obdanište vratno imaju ljudi kao naša cela vojska sada. Odnosno deca i tako dalje. Mislim, milijardu i po ljudi. Ne znam da li ih je Indija zvanično prestigla ili su i dalje najmnogoljudnija zemlja na svetu, ali očigledno da su da nisu sprovodili onako rigoroznu politiku suzbijanja nataliteta, za navek bi bili najmnogoljudnija zemlja na svetu. Tako da oni svega imaju u izobolju u tim i u ljudskim resursima, ali ipak im je nečeg kulturološko, ipak je rat i kulturološko pitanje. Ratnički duh u Kini sigurno da je izražen u jednom delu. Kina ima takođe i bogatu i vrlo krvavu istoriju, ali ne je toliko procentalno prisutan kao u ruskom društvu i u ruskoj kulturi. I to se negde odražava. Vi možete novcem i nosačima aviona i najnovim oruđima da nadoknadite neke stvari, ali to, tu osnovnu svrhu, osnovno svojstvo, ratnički duh, ne možete. To se pravi malo drugačije, Rusija od toga nikada nije odustajala. Izuze možda u tom periodu 90-ih. I u krajnjem slučaju, znači, ako je Rusija i prepoznala da je Kina stariji partner u nekim oblastima, i to je opet mnogo bolje po Rusiju nego da je pravila takve ugovore sa Zapadom. Sigurno je bolje da ti Kina bude stariji partner nego da ti Amerika bude stariji partner. Kako prolaze oni kojima Amerika stari partner, evo vidimo na primjer Ukrajinu. Što se tiče Makrona, ne bih mu ja verovao. Što se tiče, baš kad si pomenuo tu izjavu, ja pre mislim da je mislio ne na osiromašeni uranijum, čak i da misli nešto protiv osiromašenog uranijuma, a siguran sam da ne misli ništa, odnosno da mu ne smeta što će neko da gađe ruske tenkove ili koga već osiromašenim uranijumom. Navodno će samo kao protiv tenkova da koriste, ali Boga pitaju šta će sve da rade. Ono što je on to rekao prvenstveno mislio na dogovor Rusije i Belorusije, da rusko nuklearno oružje bude jednim delom izmešteno i u Belorusiju. To je sad već nategnuto jedno tumačenje, gde naravno jedna i druga strana imaju pravo i mogu i ovi sa Zapada da
kažu da Rusija nešto krši, što ili sam Putin uskače sebi u usta, zašto je, na primjer, 2 nedelje ranije bio rekao da je protiv razmeštanja nuklearnog oružja po drugim državama, misleći pritom tada kada je to rekao na američke nuklearne glave koje su u Rumuniji ili gde već, navodno, kako beše, onaj anti-iranski štit, a sve oko Rusije. Neverovatno, da. A onda je, znači, 2 nedelje kasnije Putin eto napravio dogovor sa Lukašenkom, ali ja pre mislim da Putin misli naravno na državnu zajednicu Rusije i Belorusije, koja već neko funkcioniše, nije to u punoj meri zajednice. Rusijom rukovodi Lukašenko, Rusijom rukovodi Putin. I tu možemo da vidimo poštovanje starijeg partnera nego u odnosu na mlađeg, jer Rusija ne uslovljava ništa Belorusiju. Naprotiv, kada zatreba Belorusiju, Rusija se nađe. A obrnuto, boga mi, i Belorusija pokazuje zavidan nivo solidarnosti. Iako je Lukašenko davao često čudne izjave, ali mislim da su te izjave bile u Prigožinovom stilu, da on više to govorio da bi zavarao Zapad i uspevao je da zavara Zapad. Ele, Macron, čovjek ne priča ono što sam misli, pitanje je da li sme da misli, on je nečiji eksponent, čiji možemo samo da nagađamo, ali on očigledno ne vlada. Mislim, čovjek koji oženi svoju učiteljicu, teško da može da bude neko od poverenja, grešna mi duša što komentarišem nečiji privatni život, nek se vole, oni nek se živi i zdravi. U krajnjem slučaju, bar je taj njihov brak proizveo 1 milion onako sjajnih internet pošalica, ali meni Macron ne djeluje kao neko ko rukovodi svojim životom, svojim planovima, pa onda i svojim izjavama, i siguran sam da nije on otišao tamo u svoje ime nego u ime nekoga, i siguran sam da nije prenosio siju svoje lične poruke nego ono što mu je rečeno. Macron je jedna od ono tužnih pojava današnjeg političkog zapada, čak i tužniji od Angela Merkel. E, Zare, samo da razjasnimo jednu stvar. Makronovu izjavu da Evropa ne treba da se meša u spor Kine i Tajvana tumačim kao moguću naznaku svesti zapadnoevropskih političara da Evropa treba da napusti poziciju slepog izvršioca interesa Sjedinjenih Američkih Država. Ukoliko ona ne napusti tu poziciju, njoj sledi kataklizma. Bez obzira na zlo koje nam je ta zapadna Evropa donela, ja ne bih voleo da zapadna Evropa propadne, jer će to uticati na pad, geopolitički pad čitave Evrope. Svima nama bi bilo bolje da Evropa, samim tim i zapadna Evropa, uspostavi plodotvornu saradnju i sa Ruskom federacijom i sa Kinom. Pa ja se tu duboko ne slažem. Meni je da prostiš muka više od zapadne Evrope. Iz zapadne Evrope izuzimam ovu južnu, mislim prvenstveno na Španiju, Italiju, Grčku, naravno. Iako i njima može mnogo što se zamari, i Italijanima, i Špancima, i Portugalcima, petljaju se oni u mnogo toga što im nije posao i slično, ali opet ljudski su i kulturološki su kud i kamo ljudski od ostatka te zapadne Evrope. Ono što zaista smatram zapadnom Evropom, to je sve što je zapadnije od slovenskih naroda i severnije od ove južne Evrope. Nemam trunku sa osjećanja, šta god da ih snađe, ne moram da doprinosim njihovoj muci i nevolji, ali ne moram ni da im pomažem. Mislim da bi za nas Srbe, a pogotovo za Ruse, bilo dragoceno da dignu ruke od spasavanja Evrope. Reći ću čak i lično, da evo ja kad dođem ovde se zaista ne osjeća ni malo utjecaj Evrope. Čak i ovde u Donbasu. Iako ljudi, to je neverovatno, znači iako ljudi, mnogi koji su razočarani ratom, koji maštaju, mnogo im je bilo lepo u predratnoj Ukrajini i slično, kad ih čovjek pita pa što planirate, u 99% slučajeva izgovaraju želim u Evropu.
Ja čak mislim da i oni iz Donbasa koji su protiv Rusije, koji su za Ukrajinu, oni zapravo nisu za Ukrajinu, njima je samo nepojmljivo to da budu odsečeni od Evrope, da budu pod nekakvim sankcijama ili da ne mogu da putuju u Evropu, iako možda nikad nisu čak ni bili. Većina ljudi ovde, kad ih pitate gde su išli na zapad, Belorusija je najveći zapad, karikiram sada, ali na primjer vrh glave Češka ili Srbije ili tako nešto, retko ko od njih je zaista zalazio u Nemačku ili Francusku ili Skandinaviju. Tako da je za njih ta zapadna Evropa nekakav imaginarni pojam, ali ga se oni drže. Ali uprkos tome što ga se drže, ovde se brani uticaj Evrope, pa praktično ne osjeća. I verujem da se ja preporodim, koliko može čovjek da se osjeća preporođen u ratnom stanju, ali ja se preporodim svaki put kad dođem ovde upravo zbog toga. Taj jezik ucena, pretnji ili molbi, to da se mi stavamo nešto, zanimamo šta je rekla Ursula von der Leyen, šta je rekao Josep Borrell, šta je mislio ovaj, šta je mislio, šta je mislila Angela Merkel, šta poručuje, Vučić jeo s njom šnicle, nije hteo gubi vreme, či to je jedna zatrovanost mozga. I onda dođeš ovde, ne samo o tome, uopšte o takvim stvarima se ne priča. Kada niko ne priča o tome da li je sa Putinom, kad je bio na sastanku, jeo ili nije, zbog toga što ne hteo gubi vreme. A kamo li da se priča uopšte o Angeli Merkel, sve kad je to da neku takvu izjavu ili Holland, ali inače nisu tema. Nije da niko beži od Evrope, naprosto nisu tema, izuzev kad je to razočarani ljudi kao, pa nećete, ovde nema budućnosti, idemo u Evropu. Znači imaju te neki pojam kao Evrope, kao uređeno, a nemaju nikakav dodir sa evropskom zatrovanošću. Meni je Amerika manje zatrovana od Evrope. Iako Amerika ima svoje kirafeke, nikad ni tamo ne bih živeo. Ali ja mislim zaista da je američki narod čak i pošteniji ili manje iskvaren od evropskog. Ja ne znam zašto su ljudi, uvažavam tvoje mišljenje, ne samo naravno tebe kao sagovornika i prijatelja, nego uvažavam ja to tvoje mišljenje, da ne stiš pogrešno, ne nameram ja sada da pokrećem krstaški rat protiv svih koji vole Evropu, ili koji su nekako vezani iz Evropu, ili koji ne bi dizali ruke od Evrope. Ali ja zaista ne vidim šta mi više imamo od Evrope. Naravno, evropsko kulturno nasleđe, od Beethovena preko Džordža Orvela ili ne znam ovoga Bože Balzaka ili ovoga Mozarta, da ne nabrajam dalje, naravno da to ne može niko da uzme čovek. Naravno da mi imamo pravo da baštinimo to. Kao što imam pravo da baštinim i Kucija, koji je južnoafrički pisac. Pa šta ako južno, ili što piše, kao što imam pravo da baštinim i Fitzgeralda i Bože i Faulknera i tako dalje i tako dalje. Možda me nisi dobro razumio, ja sam smatrao i smatram da ukoliko se germanski, romanski narodi ne odupru i ne odvoje od anglosaksonskog uticaja da će propasti, a da je noćna mora anglosaksoncima, germansko-slovenska saradnja, da ne kažem neki savez i tako dalje. Shvatio sam što si rekao, ti jesi rekao da ti ipak ne bi volao da oni propadnu. Ja, vrlo ti kažem, ne bih imao ništa protiv mi da propada. Germani nikada nisu pružili ruku Sloveniji. Nikad nisu zatražili ni pomoć. Sada su definitivno u situaciji da im treba pomoć. I kad im Rusija pruži ruku u vidu Severnog toka, oni ga dignu u vazduh po naređenju iz Amerike. Ili bar zažmure što ga Amerikanci dignu u vazduh. Njih žaliti. Ja ne vidim razlog. Mislim da samo sebe zaluđujemo. Rusi pogotovo sebe zaluđuju. U Rusiji takođe se ne osjeća utica Evrope. Ali Rusi imaju tu opciju da oni spasavaju Evropu. Ili bar ruske elite imaju, pa onda to nameću tamo i javnosti. Pa meni je to besmisleno. Šta ima Rusija posao spasava Germana ili bilo koga, ili Frankofilska, koga god, ili Britanca u kojem slučaju?
Mislim, ima poštenog sveta u Britaniji. Recimo, britanski kolega jedan kaže da strahovito vidi sličnosti u običnom narodu između, na primjer, Rusa i Britanaca, jer kaže i Rusi su jako skloni, kao i Britanci, ovaj, humoru na šalama na sopstveni račun. Ja samo mislim da je, da on tu greši u jednoj meri u pravu, jer da, zaista i Rusi vole da se šale mnogo na svoj račun, ali Rusi to rade bez cinizma. Rusi to ne rade zašto su staleškom podom kastama, koje su bukvalno pipije u Engleskoj, u engleskom društvu, zašto su ubijeni u pojam kao Englezi. Englezi su ubijeni u pojam. Mi su malih nogovih navikavaju da se ti ne suprostavljaš to sloju slojevitoj podeli društva i prihvataš mesto u kom si rođen. Nema nade za tebe. Povremeno onaj ko se javi da propagira neku nadu, to je incident poput George Orwella, zato sam ga malo pripomenuo. Mislim da je predivo naj... Znači, kad pogleda čovjek, evo samo pravila George Orwella primjer je nekoga ko iskače, a William Golding je primjer nekoga ko ne iskače. I njegov gospodar Muma je primjer, znači, jako to fantastično napisana knjiga, ona je u suštini duboko sudiću se kažem čak i fašistička. Ona ubija nadu da išta možda bude bolje. I čak i na tom ostrovu ta deca, znači, uvek je onaj ko je manje sklon da sledi pravila, on će na kraju ispasti negativac. Kao što jeste, ona grupa koja se protivi pravilima, ona je prikazana u romanu kao zločinci, zlikovci i šta ja znam. I onda da se roman završava onima koji dođu da spasu te klince i kao sramota šta ste napravili, oni drže predavanje klinicima, treba da vas bude sramota. To, taj osjećaj sramote je imanentan. Jasno. U britanskom društvu. Samo, izvini da završim, znači, ne osjeća se taj uticaj u Rusu. Samo ću ovo reći. Da, nebitno gde, ali neke sredine su se nekim mojim prijateljima iz Donbasa, u Srbiju kad sam ih dovodio, više dopale, neke manje. Znaš kako su mi komentarisali ove koje mi se manje dopade? Ovde je zaudara na Evropu. Nevjerojatno, vaši ljudi iz Donjecka, ovde je zaudara na Evropu. To je izletilo iz njih, ja nikada od tada nisam čuo od njih ništa protiv Evropu. Gledao sam ih mnogo puta kako ovde, kao što sa mnom lepo komuniciraju, koji sam bio iz Srbije posmatrač ili novinar ili šta, već tako lepo komuniciraju i sa posmatračima iz Francuske, Nemačke, Italije, odakle sve već ne. Ali kad su se to upustili, kad su bili moji gosti, kad su ja ovde zaudara na Evropu. Da. Takav oni imaju osjećaj, dubinski osjećaj prema Evropi, znači ipak je to nešto što zaudara, nešto što je neprijatno u krajnjem slučaju. Mislim da zato elite njima više nameću tu obavezu spasavanja Evrope, još od Petra Velikog, da nameću elite taj odnos, nego što bi ga Rusi sami imali. Mislim da ništa nećemo izgubiti ako Evropa današnja, ne vjerujem da može išta da proizvede, da je iole vredno, kamoli da je na nivou njihovih ranijih kulturnih ili naučnih ili kakvih sve već dostignuće. Ovaj razgovor vodimo u strasnoj sedmici, u poslednjoj nedelji velikog vaskršnjeg posta. Kao pravoslavni hrišćani ne možemo da ne budemo tužni posmatrajući kako na tlu Ukrajine ratuje do juče jednoverna braća, kako se pale i otimaju hramovi kanonske ukrajinske pravoslavne crkve. Ne možemo, a da ne budemo tužni i zabrinuti posmatrajući kako se iz Kijevsko-Pečarske lavre proteruju sveštenoslužitelji i monasi, kako se maltretira narod ukrajinske pravoslavne crkve. Nešto slično je moglo da se dogodi i ovde kod nas, u Crnoj Gori, kada je bivša vlast sa Milom Đukanovićem na čelu imala plan da otme najznačajnije hramove Srpske pravoslavne crkve u Crnoj Gori. Kako ti gledaš na ovu versko-religioznu dimenziju rata i da li možemo da govorimo o sudaru i o ratu dobra i zla? Ovo je definitivno rat dobra i zla. Ovo je stvari rat protiv zla. Da ne bude sada da smo svi mi pa dobri. Daleko od toga. Ali barem prepoznajemo kako je zlo na suprotnoj strani i potrebu da se tom zlom suprotstavljamo. Tom zlu onako kako
možemo, smatramo da treba i da se žrtvujemo koliko smatramo da treba. Rusi prvenstveno, ali i mi ostali svi koji smo bliski Rusima na ovaj ili onaj način, ili pak koji imamo razloga da i zbog našeg neposrednog iskustva uzdamo se u pobedu Rusije. Za Rusiju se često čuje na vrlo onako pokvaren, duboko nepošten komentar, kaže da je to i dalje nekakva Sovjetija. Da su Rusi nisu oporavili od bolševizma. To naravno pričaju ljudi koji zapravo ništa ne znaju ili jako malo znaju o Rusiji. Po svoj prilici čak ni Sovjetski savez nije bio ta Sovjetija koju oni, iako je naravno imao IHH defekata, a pogotovo u odnosu prema veroispovesti, ali ovaj, nije ni to baš bilo tako, kao ne bi toliki narodi negde žalili makar u kulturološkom smislu za tim Sovjetskim savezom. Nešto je tu bilo i dobro u tom Sovjetskom savezu, nije sve bilo nužno grđalo. Iako je njegov početak bio najgori mogući. Jer je Rusija parčana na delove. Ali onda iz toga proviđenje, možda čak i uz Božju nekakvu intervenciju, desi se da to što su nameravali bolševici na početku, prvenstveno trockisti, da li negde se izvitoperilo i da nije baš tako odigralo, ali sad da ne idemo o tom. Znači, ljudi često pežativno nazivaju današnju Rusiju Sovjetijom, ja vidim ovde baš obrnuto. Ovde su čak i ateisti, ovde čak i ateisti duboko poštuju crkvu i verska osjećanja vernika. Mnogo puta mi se dogodilo da dok sam dolazio ovde kao posmatrač na izborima, pa sam onda imao uvek pratnju, prevodioce, ljude koji brinu o našem obezbeđenju, vozača i tako dalje. I naravno, desi se da ili ja ili neko drugi koji je verujući pa hoće da uđe u crkvu i sa nama uvek uđe i ta pratnja. Mnogo puta se dogodilo da ja pitam kroz razgovor sa nekim od tih ljudi, shvatim da su ateisti. Ali kako se oni ponašaju u crkvi? Žene koje vežu maramu, na primjer, ateistkinje, devojka koja je naš prevodilac, ali ateist. I to ne bi ona sama pričala da ja nisam pitao. I ona još kaže, jao, kaže, svi u porodici mi zameraju, i otac mi je vernik, i mama mi je vernik, ja eto nisam, ali ja onda kažem, pa dobro, što si vezla? Pa kaže, drugo je poštovanje prema crkvi, ja to ne mogu da ne poštam. Ja toj ženi želim, devojicu stvari želim, nisam je od tad ni vidio, znači, ali želim da ima duševni mir kako god ona dođe do njega. Ali će ona da se vrati pravoslav, da će dostane, ili će da ode u nešto deseto, ne znam, ali ja želim duševni mir, jer ga je zaslužila samim odnosom prema nama vernicima i prema našem svetom objektu, prema crkvi. To se inače dešavalo u crkvi u Slavijevom Srpskom, 2018. Ja mi se dokje za ovo što pričam. I to mi se kaže više puta dešavalo i ovde u Donjacku, da čak i osobe koje nisu vernici da poštuju izuzetno veru, neokomunisti, da ih tako nazovem, ili neobolševici, su, mnogi među njima su, ili čak su 100% vernici. To kad sam ja objavio, bio na jednom na društvenim mrežama, pa su se javili nekakvi ljuti antikomunisti, da ja lupam gluposti, da je nespojivo sovjetstvo i bolševizam sa pravoslavljem. Hajde sad ti to objasni čoveku koji je došao iz zapadne zemlje, lično nekome odavde ko poštuje Sovjetski savez ili nekakve, a s druge strane kaže, ali ogromna greška Sovjetskog saveza je bio progon crkve i odnos prema ispovesti, i to danas, hvala Bogu, više ne može da prođe, ja sam vernik, ja sam kršten. Hajde sad ti objasni to čoveku da je on nemoguć. Zašto bi mu objašnjavao? Kako možda bude nemoguće kad postoji? Ja vidim, pričam s njim. Ali sad neko te tamo na društvenim mrežama ubeđuje da je to nemoguće, nespojivo. E pa nije nespojivo. Pa i apostol Pavle je bio progonitelj hrišćana Savle, jeli, dok nije progledao. Naravno, ovo nije takav dramatičan obrt. I ovo nije, ovde nema obrta u stvari. Ti ljudi su stasavali, uglavnom pričamo o ljudima koji su mlađi od mene. I oni su stasavali u doba kada je zapravo oni su sa opštom tendencijom pravoslavlje, tada nije bilo u sukobu nikakvom sa društvenim tendencijama,
ali njihov bolševizam jeste, oni su više zgroženi ruskim ponizištvom i ruskim slabostima 90-ih, se vraćali na taj bolševizam koji je zvanična ruska kultura tada ni podaštavala i vređala. Ti ljudi jako često imaju, na primjer, vrlo loše mišljenje o Solženjenicinu. Ja kad im onda nešto kažem u odbranu Solženjenicina, mada ni ja sam baš nemam neko pretrano pa povoljno mišljenje o njemu, ali naravno imam povoljnije nego oni. Onda kad im nešto kažem, oni je, pa dobro, ajde, nije baš možda da je on tako bio loš, ali generalno ga ne vole. Ma, Solženjicin je jedna izuzetna ličnost. Nije Solženjicin otišao na zapad, samovoljno već su ga proterali ti boljševici. Da, ali su ga, na primjer, proterali posle Staljina, a on je redovno krivio nešto Staljina. A onda i sam priznao da je, kad je proteran na zapad, da se ipak stavio u službu, možda i nevoljno, antiruske propagande. I nije taj zapad ništa bolje, da se mi zapitamo zašto ga zapad nije protjerivao, zašto je smetao bolševicima, a nije smetao zapad. Posle harvardske besede on je bio medijski izopšten i na tom samom zapadu. I zatvorio krug tako što se vratio u Rusiju. Tako da on je bio svedok istine i ne treba sakrivati, po mom mišljenju, milione žrtava koje su postradali od strane komunističkog režima i u Sovjetskom savezu, kao što su i što smo i mi ovde u Srbiji postradali kad su došli Titovi komunisti. Rano, evo ovako. Prvi on je pričao o 20 miliona stradalih za vreme Staljinovog perioda, što je istorijski nonsens. Nema dokaza nikog. Pogotovo on nije mogao da zna. Znači, nije ni Solženjicin bez greha, o tome pričam. A on je ipak, pred kraj života, ono što ja recimo Rusima kažem, on je preispitao sebe, on je čak izneo neke kritike na sopstveni račun. To rade ljudi koji ipak imaju i svest i savest. I na to kad im kažem, nema odgovor. Ali baš da je Solženjicin bio bezgrešan, nije. Ne, ja ne kažem da je on bezgrešan, taman posto. A on je među prvima izašao sa pričom o 20 miliona stradalih, što je apsolutna laž i besmislica, koju i dan danas koriste i u suvremeno se pozivaju i na Solženjicina zapadni propagandisti protiv Rusije. I tako dalje, i tako dalje. Da ne pričamo sad o Solženjicinu, znam da imamo oprečno mišljenje, mada ja kažem ti, nisam ja ostrašen protiv njega, daleko od toga, mada nisam ni Petri. Zahvalan sam mu naravno za podršku za vreme bombardovanja, ali isti taj Solženjicin je tvrdi da, na primjer, Rusija nije smela da ulazi u rat za zaštiti Srbije 1914. A bio je recimo boljševik kad je bio mlad. I tako dalje, i tako dalje. Znači, imao se Solženjicin i ove i one faze, zanimljiv, živ mozak, u krajnjem slučaju mozak, opet kažem, znači, meni je to fascinantno da je on čovjek u trenucima kada nije morao se pravda ikom. On je priznao da je nekad možda i grešio. Možda čak i nije u pravu. Možda i nije grešio. Ali on makar priznao, bio spreman da zađe tamo, makar intelektualno, da zađe na to polje da preispituje sebe i da shvati, možda sam pogrešio. Ili čak de facto jesam. Nisam hteo da gađam Rusiju, hteo sam gađati komunizam, ali sam eto bio s onima koji su gađali Rusiju, pa sam onda i ja gađao Rusiju. Parafrazina sad, otprilike tako je rekao. E, to je meni fascinantno. Ta sposobnost, to govori o dubokim njegovim ruskim korenima. Kogod je možda grešio i radio prave stvari i slično, ali on je ipak ruski čovek. Naravno. I to kad kažem i Rusima ovde koji ga ne vole, ali to priznaju. Dobro, jeste, to jeste. Otprilike to si u pravu. Oni danas imaju, samo što, znači, da time završim, imaju odnos prema vere i veroispovesti i crkvi, za koji mislim da je zdraviji nego kakav ga imamo mi. Mislim da smo mi malo prezupčili. Ja koji sam vernik od kad znam za sebe, zahvaljujući mojoj porodici, ja sam kršten još kao dete. Kada se niko, odnosno netko ko krstio, i brat i ja smo kršteni kao deca, kao bebe praktično. Pre prve godine života smo kršteni i on i ja. Od kad znam za sebe slavimo i Uskrs, evo, koji prestoji, znači meni je to 49. Uskrs, 48. će mi biti Uskrs u životu. Ne, nikad se nije dogodilo to pitanje kod nas. Ja sam pobesneo najviše na COVID mere kad sam vidio da nam zabranjuju Uskrs. Nisam nešto bio dušanje njima ni ranije, ali kad sam vidio da mi zabranjuju Uskrs, u četvrtak i petak mogu da izađem iz kuće, a u nedelju nemu. Ma da, jasno. Božić takođe, slava takođe, to se večito kod nas slavilo. Ja zato od toga čini mi se zašto sam, zašto to sastavni deo mene,
Kod nas u kući se toga nikad nije pravio fetiš. A ovo danas kad vidim ljude koji doživljavaju gospoda kao neko ko treba da im se nađe u nevolji, pa ga prizivaju u svakoj prilici, gde treba i gde ne treba. E to malo preterano. Kao neka kompenzacija za naše ovozemaljske neuspehe treba da bude ta neka pravda, to je bukvalno drugim rečima si predstavio Boga kao drugara koji će ti pomaži u nekom trenutku. To je meni onako malo nezdravo. Možda i grešim, možda ja prestrogo osuđujem, ali kad uporedim to sa ovim kako veru shvataju ovde, kažem, ovde su ateisti puni poštovanja prema crkvi, a kamoli tek vernici. Ja sam bio, evo, baš ta reportaža sa Marinke koju pomenjem, ako mi dozvoliš, evo, ja bih pomenuo da pozvao gledalci tvoje da pogledaju reportažu sa Marinke iz pretprošle nedelje na Kijan Krasnovom kanalu, gde sam baš bio, cijel dan sam proveo u društvu jedinica koje su sve nazvane po ruskim pravoslavnim svecima. Prva jedinica je Nikolaj Japanski, velikog njihovog svetitelja koji je službovao u Japanu i to baš u trenucima u vreme rusko-japanskog rata 1905. Pa je bio jedan od pionira obučavanja, jer tamo su mu se dopale borilačke veštine, pa je onda pronosio borilačke veštine, strahovito zanimljiva ličnost. Drugi odred je Ilja Muromec, po neko kaže mitski junak, mada on izgleda istorijska ličnost. Treća jedinica se zove Arhangel Mihajl. Sve tri su, znači, jedinice, jasno, znači, ova treća, izvinjam se, nije po ruskom svecu, nego po Arhangelu Mihajlu, sve tri su jasno verski opredeljene jedinice. Iako, recimo, u Arhangelu Mihajlu, jedan od njih koji služi, momak s kojim sam razgovarao, pustit ću neko prilikom i taj razgovor, on je musliman. Ja ga pitam, onako, iz razgovora sa komandantom jedinice, pa sam oduševljen i da li sam prečuo ili šta li je, on je tako nadahnuto pričao i o pravoslavlju, o tradiciji, o svemu, i onda kaže, evo, porazgovarajte s ovim vojnicima, da li ih je on izabrao, nisu se ne sami javili, ovo jedan je Rus, pravoslavac, čisto, a ovo drugi, ovo je musliman, iz Dagestana, čini mi se. Ali je to služi u jedinici koja se zove Arhangel Mihajl. Specijalna jedinica, specijalna. Tako da, zaista čovjek svašta možda vidi što je prelep, što je poletno. Musliman služi u jedinici koja zove Arhangel Mihajl i pun je poštovanja prema, i oni prema njemu kao muslimanu, i on prema njima kao pravoslavnim vernicima, i prema toj jedinici koja se zove. Ratuje za Rusiju čovjek, za njega je Rusija njegova država. Ratuje ovde sada, stavlja glavu u torbu za svoju državu Rusiju. Tako da je način na koji oni ovde doživljavaju veru i pravoslavlje, mnogo mi se sviđa. Manje isključiv, čini mi se, nego naš, a s druge strane je prilično čvrst i postojan. Toliko da je, evo da se vratim samo sada na ovo što si ti zapravo i pomenuo u pitanju, drama oko Kijevsko-Pečarske lavre je ovde zaista tema broj jedan ili jedna od tema broj jedan već nedeljama. Ja sam bio prijatelj izrađen koliko, pošto Kijev najčešće nije u vestima u ruskoj blogosferi, i onda je baš to bilo onako upadljivo da od jedno mjesto, upravo zbog tih dešavanja, i to je potpuna zgroženost. Možda se rusko društvo još nije dovoljno trglo ili trglo u onoj meri koju bismo mi Srbi možda smatrali dovoljno u odnosu na to šta je današnja Ukrajina i ukrajinska vlast i kakvom zlu su se ti ljudi predali. Ali ako ih išta trglo, čini mi se da je ovo što se dešava sa Kijevsko-Pečarskom lavrom. Čak i više nego zločini prema ukrajinskim vojnicima, prema ruskim vojnicima i zarobljenicima, ovo koliko ih je protreslo, to je zaista za mene bilo neočekivano. Misliš da ovo što se dešava u Kijevo, što se desilo sa Kijevo-Pečarskom lavrom, da je to otreznilo i otvorilo oči Rusima? Pa nekima jeste sigurno. Ja nisam video, čini mi se da ništa nije toliko jednodušnu osudu. Osuda je prevlaga reč, to je i osuda, i zgroženost, i preneraženost. Ono, i iznevarevalo su, i
I bukvalno su ono zaprepašćeni znači time što su videli. Iako se znalo, iako je Zelenski donosio zakone koje kakve i potpisivao mesecima unazad, ali ovo proterivanje, hapšenje, stavljanje na nogice, to ih je bukvalno onako zateklo, zaprepastilo. Čini mi se više nego snimci mučenja i kasapenja ruskih vojnika koji su pali u ukrajinsko zarobljeništvo. A možda, Zare, ne znam da li ćeš se složiti sa mnom, to ima veze sa onim izjavama američkih generala kao i sa rezolucijom Evropskog parlamenta da je ovde na prostoru Balkana najveći problem Srpska pravoslavna crkva koja sprovodi neku rusku politiku i zalaže se za porodične vrednosti, kao i to u Ukrajini. Dakle, krajnji cilj, čini mi se možda i glavni neprijatelj, su upravo pravoslavni narodi i pravoslavne crkve kanonske koje postoje, kao što je Ruska pravoslavna crkva na prostoru Rusije, a i šire od Ruske federacije i ovde na Srpska pravoslavna crkva. Spomenuo sam i ono što smo samo zahvaljujući blaženopočevšem mitropolitu Amfilohiju i onim litijama koje su se dešavale u Crnoj Gori, uspeli smo da izbegnemo otimanje naših svetinja od strane nekih bezbožnika, bivših komunista, ateista, koji su hteli da formiraju Crnogorsku pravoslavnu crkvu. Nadam se da ćeš da se složiš sa mnom po tom pitanju. Ma složio bih se da naravno su oni bezbožnici i da Crnogorska pravoslavna crkva sim grozota od ideje, u smislu ako hoćeš da osnivaš crkvu u redu, osnivaj, a nemoj da otimaš našu. Ako hoćeš, evo ti, postoje kanoni, kako se osniva, razgovaraj s kim hoćeš od nadležnih, njih moli ili predlaži ili šta god hoćeš, samo nemoj da otimaš našu, to je isto kao pitanje jezika. Hoćeš crnogorski jezik? Napravi ga. Hoćeš hrvatski jezik? Bosanski jezik? Napravi ga. Podržavam te i sve snage, napravi ga. Ako treba, pomoću ti. Samo ne možeš da uzimaš moj jezik i da ga preslovljavaš kao hrvatski, bošnjački, crnogorski, tako da. Ne možeš ti da trajiš od mene da te sada zovem Volodimir Zelenski. Jesi išao da se preimenuješ? Nisi. Onda si i dalje Vladimir Zelenski. Ako hoćeš da te zovem Volodimir Zelenski, idi pa se preregistruj. Nisam više Vladimir, nego sam sad Volodimir. Ali ako se isto zoveš kao što se zvao i pre 5 godina, samo si pre 5 ili pre 15 godina bilo sasvim u redu da te zovem Vladimir i čak bi se naljutio da te zovem Volodimir, a sad insistiraš da te zovem Volodimir, znaš šta, saberi se malo. Isto tako, ne može to da bude ništa drugo nego srpski jezik. Bez obzira na to što je Vuk Karadžić i Đure Daničić što su bili lakomisleni pa su pravili dogovor onaj novosadski, novosadski reče dogovor, tako? Ne, ne, oni su napravili Bečki dogovor 1850. godine. Ko je pravio novosadski dogovor? Pa to su komunisti za koje ti imaš razumevanja, za koje ja nema. A ne, opet mi se stavljaš, ja recimo za naše komuniste nemam, možda imam za neke pojedinačno, ali ja nemam ništa komunističko u sebi. Uopšte ja ne branim ideologiju, ja mislim da je komunizam nemoguć, ne ostvari. Ostvario je jedino u jednoumnoj diktaturi. Što znači da nije ostvario. Ako je neka ideja izvodljivo ostvariva jedino u jednoumnoj jednopartijskoj diktaturi, onda manim je s tom idejom. Onda ta ideja su prosto slobodi. Ali s druge strane, ne mogu da nemam poštovanja za to da je najveća sila pobednica u najvećem ratu u istoriji je bila ta bolševička Rusija. Sovjetski savez. A ne mogu da nemam poštovanja prema toj činjenici. Pa valjda i to neko Božje delo. To me priču. Ali naravno nemam trunku poštovanja. A prema to istima. Trunku poštovanja nemam. Prema onim izvanim to istima. Opet sam još život upoznao neke ljude koji uzme da mi pričaju nešto povoljno brozu. Ja sam zaista do pre neku godinu mislio da to nemoguće. Onda sam sreo ljude koji su društveno korisni. Da ih ne menam sad, ali veruj mi, ti bi se sa mnom složio da su društveno korisni. Po nas Srbe, po srpsku nacionalnu ideju, oni su Srbi, ali imaju neko nostalgije ili šta već prema kao brozu. Ja u šoku, ali eto, mislim, svakakvih čuda postoji na ovom svetu. I ja mislim da smo mi toliko već ugroženi da ne možemo nekad i ne treba budemo previše isključivi. Treba budemo isključivi ideološki.
smislu. Ne može nikakav sporazum sa Kosovom da bude i da bude zadovoljavajući. Ne može nikakva država u kojoj se Srbi drže zarobljeno da bude zadovoljavajuća. Pa makar ta država u ovom trenutku bila međunarodno priznata kao što je Bosna i Hercegovina. A ne moramo mi da budemo zadovoljeni. Sami Srbi u Republici Srpskoj nisu zadovoljeni. Srbi u Crnoj Gori ugrožena su ljudska prava. Nema tu kompromisa. Poštujte njihova ljudska prava, pa onda možemo pričamo dalje. Nećemo mi da ugrožavamo ako je većinsko raspoloženje crnogorske državnosti, eto, imate državu, ništa sporno. Ali ne možete da ugrožavate srpska državna i srpska nacionalna prava, ljudska prava i pogotovo njihov identitet. I ne možete, naravno, da nam otimate Kosovo. Samo da zatekne, zato to imamo primedbu, jer ja mislim da neki ljudi koje si pomenuo nisu se baš na Kosovu mnogo pokazali. Da ne ulazimo sad, da ne otvaramo to, pokazali su se možda na nekim drugim pitanjima, ali na pitanju Kosova baš nisu. E zato samo kažem da ne bude sada da... Ne znam na koga misliš. Ajde, ako kažem, onda ćemo otvorimo i raspravu i što se kaže ono... Dobro. Imamo mi i onaj razgovor koji čekamo da prestane ovaj rat u Ukrajini, pa ono što smo prošle godine ja i ti u toku leta razgovarali, boga mi se onako i fino, neću da kažem posvađali, ali fino i bratski polemisali, to ćemo onda objaviti. Onako muška rasprava i ja jedva čekam da pustiš to. Što se meni tiče, ne možeš da čekaš ni ovaj, bože, kraj rata, znači. Ali sve jedno, kako ti, mislim. Sad su naša ruska braća u problemu i u ratu, tako da imam jedno dužno poštovanje da o nekim njihovim greškama i zabludama, kao i o srpskim greškama i zabludama, treba da govorimo kad bude bilo malo neko mirnije vreme. Zarez za kraj, Kosovo i Metohija, kako gledaš na ovaj francusko-nemački predlog usmeno prihvaćen od strane, nažalost, našeg predsednika, kao i onaj nesrećni plan za implementaciju usvojen 18. marta u Ohridu, šta je nama činiti i u kojoj meri je rat u Ukrajini u direktnoj vezi sa našom pozicijom i budućnošću ovde na ovom trusnom balkanskom prostoru. Veza je vrlo neposredna u smislu ako Rusi daleko bilo budu poraženi ovde, mi možemo da očekujemo samo nastavak zapadne politike prema nama, to je politika ucenjivanja, uslovljavanja, maltretiranja, šikaniranja ili čak i nešto gore. Ukoliko pak Rusi, kao što ja i priželjkujem i procenjujem da će se dogoditi pobede, to idioti smako ne iskoristi. Idiot je svako koji je unjetavan, to ne iskoristi, je idiot. Mislim da bi već mogli da koristimo neke promene u geopolitičkim okolnostima. Nažalost, mi ih ne koristimo. Mi o Kosovo i Metohiju pregovaramo sa Francuzima, Nemcima, Amerikancima, Britancima. Zašto? Zato što hoćemo Evropsku uniju. Iako više nije niko ni siguran da hoćemo Evropsku uniju. A mi pregovaramo sa našim neprijateljima, sa ljudima, sa državama koje nam otimaju Kosovo i Metohiju, mi pregovaramo o Kosovo i Metohiju. To je idiotizam. Nije to izmislila ova vlast, to je izmislila i prethodna, ali ova je zdušno nastavila. Iako je na vlast 2012. došla obećavajući da neće to da radi. Da će čak da poništi one prethodne sporazume. A ne da ih nije poništila, već je odmah potpisala briselski sporazum. Nego ih je nastavila, dopunila ih. Znači to je idiotizam, naravno i veleizda i sve, ali i idiotizam. Predstavnici vlasti su u nekim duelima sa mnom u TV emisijama govorili tada 2012. 2013. da će obavezno da zovu Rusiju u pregovore. Ako se Amerikanci uključu pregovore, onda Amerikanci uveliko ne da su uključili, nego su zapravo uvek i bili u pregovorima i nema poziva Rusiji. Nema poziva Kini. Jedini planovi koji nama mogu da budu prihvatljivi, to su planovi za koji bi stala Rusija i Kina. Zašto su se Rusija i Kina mnogo puta izjasnili da su za poštovanje teritorijalnog integriteta Srbije. Za poštovanje međunarodnog prava, poretka i sl. Upravo je tu dragocena podrška Rusije, jer Rusija zna kada neko drugi najviše mi izluđu poređenje između Ukrajine i Srbije. Ne može to da bude poređenje. Ne može, niko ne daje prava Kijevu da ubija, da bombarduje po Donbasu.
Rusija morala da zaštiti svoj narod u Donbasu. Srbija nije bombardovala Šiptare na Kosovo i Metohiji. Nismo ih proterivali, nismo ih ubili. Sve to što su nam stavljali na teret kada su kretali u bombardovanje Srbije, ispostala se kao čista laž i njihova propaganda. Sve. Od Račka pa nadalje. Sve do jedne su bile njihove laži. I onda sad mi s njima pregovara. Niti su se izvinuli. Ne, naprotiv. Oni od nas očekuju izvinjenje, kao u onom filmu Đurađe ti se oprosti što te tuka. Oni od nas očekuju se njime, da se njima izvinjavam. I, oni sad pregovara. I mi s njima pregovaram. Ludost. Ali sad, u redu, znamo da je Aleksandar Vučić sklon potezima koji su duboko nacionalno štetni, koji su protivni Ustavu i koji su sa one strane razuma. Znači, to čak ni njemu ne ide u prilog. Nego u opstanku na vlast. On se samo ukopava sve više i sve više, zavisi od tih koji su očigledno pokazali da se i sa njim poigravaju i iživljavaju. Ali on uporno to radi. Jel on nije ni približno toliko pametan i sposoban kao što bi volao da bude. A da ne pričam koliko je neuravnotežen, psihički. Dakle, zbog svega toga, i ne možemo da vodimo računa samo o tome da li on nešto potpisao ili nije. Jer ni Briselski sporazum nikada zvanično nije bio u Skupštini. Šta više, Ustavni sud je Briselski sporazum ocenio kao politički, a ne pravni dokument. Što znači da Ustavni sud je rekao... Da se, to je skandalozno, ali s druge strane bi trebalo da bude obavezujuće, valjda. To onda znači da taj Briselski sporazum nikoga ni ništa ne obavezuje. Jer to je za sporazum kao ti i ja sad napišemo, sklopimo ti i ja sporazum. Po tom sporazumu ja tebi kažemo, ofarbaću alate iza u Ljubičasto, a ti ćeš svoj studio da obavljaš u Zelenu. Što onda ti kažeš, pa neću, predomisli se, postala predomisli se ja i ne možemo jedan drug da teretimo. Smo napravili politički dogovor, čak i potpisali politički dogovor o zajedničkom djelovanju. Procenili smo da će našoj nekoj zajedničkoj političkoj platformi da koristi doma vlata vodu Ljubiča za tvoj studio zavod. A onda što su međuravno ti predomislio i ja predomislio, ne možemo jedan drugi teretimo ni za šta, jer to je politički dogovor o političkom djelovanju. Nije pravno obavezujući. E da smo ga overili u sudu, a onda ti ako nađeš mrlju ovde koja nije ljubičasta, ima da me tužiš. I ja nađem mrlju u tvom studiju koji nije zelen, ima da se tužim. Znam, ali posledice Briselskog sporazuma su po srpske interese katastrofalne, složit ćeš? Pošto je Ustavni sud rekao da je to politički čin, onda je kažnjivo po zakonu da neko po Briselskom sporazumu postavlja granicu između Kosova i Metohije i ostatka Srbije. Ili da smenjuje lokalne vlasti na Kosovo i Metohiji. Da postavlja nove. Da ukida sudove. To je onda još veći zločin nego samo potpisivanje Briselskog sporazuma. Koji da ponovim još jednom, nije ni bio u skupštinskoj proceduri ikada. Znači sam potpis je čak i nebitan. Da Briselski sporazum mnogo je bitnije ono što ga je Vučić sproveo. Tako da nemojte da se zaluđujemo da li on nešto potpisao ili nije i šta je on dogovorio u Tirani ili nije. Ne vidim još šta on radi, šta će onda sprovede. A to što je on njima rekao šta će mu biti neprihvatljivo na petnom koraku. Šio mi ga Đure. Ti si Vučić njima rekao da je neprihvatljivo da nema zajednice srpskih opština, inače još jedne šarene laže, koja ničemu ništa ne služi. Ali si ti Vučiću rekao da milion puta si se zaricao da nećeš ništa, da nećeš ni da ih vidiš u životu dok ti ne naprave zajednice srpskih opština, pa i nisu napravili. Tako da to što ti Vučiću nešto obećaš da nećeš prihvatiti u petom koraku je nebitno. Dokazano je već da ti u takvim situacijama lažeš, izgovaraš na istine ili lažeš nas, izgovaraš na istine nama, tvoje javnosti, ili pak izvrćeš činjenice kako ti padne na pamet, prilagođavaš, gaziš i sobstveno reči sve, samo da bi udovoljio ljudima za koje smatraš da su od tebe moćniji. To je Aleksandar Vučić. Ako on krene da sprovodi, nije mnogo bitno šta je, da li on to potpisao ili nije. On nema pravo da sprovodi ni Briselski sporazum, a jedno sproveo ga. I nije dobio ništa za uzvrat. Što je možda i srećna okolnost, jer to što bi on dobio, to je zajednica srpskih opština, je ništa. Srećom, pa su i
šipteri i njihovi zapadni pokrovitelji glupi. Pa jednog dana, makar na tom osnovu možemo, kad bismo sutra postavili na čelo države nacionalno odgovornu vlast, uopšte ne bi morala da se muči da poništava Briselski sporazum. Onda samo da kaže, aha, vi ovo niste ispunili, doviđenja, prijatno. Povlačimo sve, raspuštamo sve ove lokalne organe vlasti koje ste postavili od 2013. na ovamo, jer su nelegalne, jer su plod sporazuma koji mi sada poništavamo, organizujemo izbore na severu Kosova i tamo gde možemo, doviđenja, prijatno. Vraćamo sve na stanje pred 2013. To možemo uradimo ovako. Samo ako bi država Srbija imala nacionalnu odgovornu vlast. Posledice toga bi bile, naravno, nekakve iz Evrope ili iz Amerike svakako, bili bi pritisni na tu srpsku vlast. Pa dobro. Podrazumeva se da je nacionalna odgovorna vlast zna da se nosi pritisima. Kao što je dokazano da Vučićeva vlast ne zna da se nosi pritisima, jer je podrela svakom jednom, tako isto od nacionalno odgovorne vlasti se očekuje da ne podleže pritiscima svojih neprijatelja. Pod jedan. Pod dva, nešto više od pritiska. Šta mogu da nam uvedu? Sankcije? Možda, ali primer Rusije pokazuje, ako mi ne možemo se poredimo sa Rusijom, ali upravo preko Rusije bismo mogli da se povežemo sa svim onim državama koje ni Rusije nisu uvele sankcije. To su nimalo beznačajna tržišta i nimalo beznačajni snabdevači, prvenstveno mislim na Kinu. Ja ne znam, postoji ište što sada pravi Zapad, a da ne pravi istovremeno i Kinez. Nešto čak i bolje, nešto loše, ali dovoljno dobro da je uporedivo sa zapadnim proizvodom, a svakako ga prave jeftinije. Ako nešto gore, da nas bombarduju ponovo, to je toliko suludo. Očekivati uopšte, da to kao mogućnost predviđati. U trenutku kada ceo svet gleda, kada se Zapad upravo ovoliko da optuži Rusiju da krši suverenitet Ukrajine. I da onda će se bombarduje nas. Znači, to su međunarodne okolnosti u kojima Vučićeva vlast popušta. Kada Zapad ništa zbog svojih koraka i argumentacije iskorišćene u drugim sličnim situacijama, ništa protiv nas ne bi mogao da preduzme. Ništa efektivno. Nešto bi mogao. Eto, sankcije, diplomatske, pa šta? Da nas izbace iz evropskih takmičenja. To je toliko strašno. Jer učešće u ne znam, Ligi šampiona ili Ligi UEFA ili Kupu Korađa, ono kako se zove sada Kupu Korađa, ili ne zove se više Kupu Korađa, nego drugačije. Aba Liga i ovaj Final Four. Ne pričamo Aba Liga. Ali Aba Liga je jako zanimljivo, to je, ako mi dopustite samo kratko ću to, lagali su nas da smo ucenjeni da moramo da igramo Aba Ligu. Lagali su nas klubovi koji su hteli da igraju Aba Ligu zarad sobstvene lične koriste. Uništili su domaće prvenstvo. Tim. I naravno se kasnije ispostavilo da nešto što je jako malo nas novinara šta da javilo, ne ucenjuju. Rekli su samo, ne možete da igrate jedno i drugo. Ne možete da ostvarujete učešće u Euroligi i kroz domaće prvenstvo i kroz ABA ligu. Odnosno Jadransku ligu. Možete li jedno ili drugo. Ne možete vi budete povlašćeni u odnosu na francuske klubove koji ostvaruju plasman u Euroligu samo kroz francusko prvenstvo. Ne posle kroz nekakvu, da imaju drugu šansu kroz nekakvu francusko-nemačko-belgijsku ligu. Ne. I kad su to rekli iz Eurolige, ovi nešto kroz, ja ocenjuju se moramo da igramo Jadransku ligu. Ne. Uopšte vam to nisu rekli. Rekli su birajte ili Jadranske ili domaće prvenstvo. To jest, igrajte vi Jadransko ako hoćete, a onda ona nema nikakav takmičarski značaj. Za nas. Kao Euroligu. E, nas su lagali. Isto tako nas sada laže Vučić. Kaže, moram. Ne moram. Ne moramo da potpišemo ništa. Nikakav katastrofičan scenarijom ne preti od toga koji nam ti pomiješ. Jadranska liga je sjajan primjer. Kako se manipuliše javnošću i navijačima. I nažalost u toj manipulaciji, u tim lažima, u tom uništavanju srpske košake, znači to je nešto što smo u redu, nije to najvažnija stvar na svetu, naravno, košarka. Ali je li bilo nešto loše što smo imali jako prvenstvo? Pune hale. Neočekivano visoke honorare po klubovima, igračke honorare. Neočekivano visoke prihode, neočekivano visoka sponzorstva.
Narod to gledao, zabavljeno, neka dinamika, navijači, vamo nam. To loše nešto bilo, jer to trebalo razbucati. Jer nam sad bolje bez toga. I... A nasli smo na priču, neki su bar nasli, neki su bili pokvareni pa namerno gutali tu priču, neki su najmno nasli, da nas ucenjuju. Ovo je neuporedivo vrednije od svega toga, Kosovo i Metohija. Jer na to treba da nasednemo. Da će da nam šta? Da će nas izbaci iz takmičenja sportske ili da će nam zabraniti, da će nam uvedu vize. Pa dobro, nek nam uvedu vize. Srbi sa Kosovo i Metohija i ovako ne mogu da putuju u Evropi bez vize. Pa nek nam uvedu vize. Pa da vidimo onda da šta će kažu, da li će i onda Srbi da idu masovno da rade u Njemačku i na zapad. Inače, to je još jedna laž. Kaže, Srbi masovno idu da rade samo na zapad. Pa nije tačno. Masovno dolaze i u Rusiju. Najmanje, mislim da već 250.000 ima srpskih državljana koji rade legalno u Rusiji. Ko zna koliko ih ima neprijavljeni. To što nije mala cifra. Da, problem je ovde što se sistematski širi defetizam već godinama od strane vlasti. To je najveći problem. Nije samo strane vlasti, nego je strane nekih navodnih opozicionara, a prozapadno. Dobro, to naravno slažem. Prozapadna opozicija je jednak problem kao i vlast. Oni su navodni odgovor jedne na druge, u stvari rade istu stvar. Upravo to što si rekao, širenje defetizma. I to kako se smenjuju, to je jako zlo, da bar jedni ti isti vladaju 20 godina pa bi dojadili narod. Nego se oni ovako smenjuju, pa narod pomisli da su ovi odgovori na one. Tako će neki najmanji da pomisli sutra da će Marinika Tepić biti odgovor na Vučića. Nije. Kao što su pomislili da je Aleksandar Vučić odgovor na Borisa Tadića. Poslalo se da nije. Toma Liković bi možda bio, moram da branim svoj glas iz 2012. Sam bio ili glup i naivan, pa glasao za Tomu Nikolić u drugom krugu, ili sam eto, zaista izabrao manje od vas zla. Ja i dalje mislim da je od poslednja tri predsednika Srbije Tomislav Nikolić ubedljivo najbolji strateg. A lično bih bio spreman čak i fizički da mu naudi zbog svega što je radio i u čemu je učestvovao ili čak u čemu je, šta je odbio da spreči. Ali je bio najmanje štetočina od poslednja tri predsednika Srbije, to ako mene pitaš. Tako da, donekle sam u stanju dobranim svoj glas iz 2012. kad sam u drugom krugu ipak glasao za Tomu Nikolića i to je jedini put da sam glasao za bilo šta što ima veze sa SNS. Tada, da je Vučić bio, on mi ni tada nije bio simpatičan, znači mislim da ne bi izašao u drugom krugu da je bilo Vučić protiv Tadića. Iskreno budem. Ne bi mogao nikad glasati za Tadića. A tada Vučić, jako je bio mačka u džaku, znači sve mi je govorilo da je krajnje nepovoljno rešenje, što se ispostavilo i prevazišlo je sva crna očekivanja. Mnogi su tada razmišljali isto kao i ja i mislim da je prevazišlo sva naša najcrnija očekivanja. Čim su čestitke iz Evropske unije stigle 3 sata pre zatvaranja biračkih mesta, sve nam je tad moglo da bude jasno šta će se dešavati u narednim godinama. Tu ti kažem da je Tomislav Nikolić pokazao malo više hrabrosti, moglo je ovo sve da se završi povoljnije. Isto kao i 5. oktober. Mogao je 5. oktober da izađe, nije dobro. Nije. Ha, mislim, pa Miloševićeva birokratska antirevolucija je mogla da izađe na dobro. U nekim stvarima i jeste. U nekim stvarima i 5. oktober. Ne treba stvari gledati tako crno-belo. Znači, ja razumijem kad neko iz Krajine ne može očima da smisli Slobodana Miloševića. Kako tom čoveku kome je ovaj prodao i izdomu. Ali nije opet samo Milošević. To i vele izdaje je učestvovalo mnogo njih i same Krajine. A to jeste vele izdaje. Taj čovek koji je to doživeo, ne može niko da gleda drugačije na Miloševića nego kao na uništitelja svega što mu je drago. Ali postoji i druga perspektiva. Srbi sa Kosova i Metohije, Boga mi Miloševića, pamte kao jedinu srpsku vlast pod kojom su živjeli koliko toliko normalno. Stvarno šta ih je snalazilo sve i pre Miloševića i posle Miloševića, kako da ih čak ne razume. I tu perspektivu. Njima je 5. oktober jeziv. A opet, ni 5. oktober, ima ljudi koji ima i 5. oktober prijao, dobrih, poštenih ljudi. Kojima je bilo zaista problem pod Miloševićem iz drugih razloga, tako dalje. Znači, ne treba, čini mi se, biti u tih stvarima toliko isključivi. Ono u čemu moramo da imamo isključivi, to je veleizdaja neprihvatljiva. Neprihvatljivo je bilo kakav francusko-nemački plan ili američko-evropski plan za Kosovo. Ne mogu neprijatelji nama da planiraju kako ćemo mi da se branimo od njihovog neprijateljstva.
ako je opredanje za to njihovi ucani pritici, to je jadno, tužno opredanje. Znači, toliko mislim da ne širim više jedno tisto da ponavljam. Zare, hvala ti puno, evo ti i ja smo razgovarali i na početku rekli da će razgovor da traje sat vremena, evo trajao je dva, po našem starom dobrom običaju. Reci mi, kada se vraćaš za Beograd, za Srbiju, do kada ostaješ u Donjecku, Donbasu? Ja ovde čekam da će se dogoditi ta ukrajinska ofanziva, za koju sam ja sve uvereniji da je na kraju neće ni biti, ili da će negde biti, ali mnogo drugačije nego što se to i pretpostavlja, a da će to onda već polako značiti i siguran hod ka konačnom slomu Ukrajine, ali za okolnost ukrajinske vojske. A za svaki slučaj ja sam ovde i čekam da li će se to dogoditi, pa da vidimo do kraja meseca, početka sledećeg meseca. Otprilike dosta imam i sredstava, da opet da pohvalim gledalce koji su pomogli njihovom dobrom voljom i zahvaljujući njihovoj pomoći ja sam uopšte ovde. Tako da, eto, bit ću još dok bude mogo da procenim ili će da počne ta ukrajinska ofanziva ili najverovatnije neće ni biti. To bi trebalo u narednih nekoliko nedelja da se, pretpostavljam, da se ona dogodi ili da se ne dogodi. Ukoliko dođe do tih nekih prelomnih trenutaka, bit ću slobodan ponovo da te kontaktiram i da se čujemo i da vidimo šta se dešava do tada. Kao i uvek, želim ti svako dobro, Bog da te čuva, pozdravi braću Ruse i eto u ovim vanrednim okolnostima da se proslavi najznačajniji događaj u hrišćanstvu, to je Vaskrsenje Hristu. Ovde ga slave i već ga najavljuju, znači za sledeću nedelju, da u smislu da svi to pominju kao aha, ili ćemo pre Uskrs ili posle Uskrsa nešto, znači Uskrs je graničnik, naprosto datum, važan društveni datum, ne samo verski, nego važan društveni datum, tako da bit će obeležen kako sad, naravno u ratnim uslovima to je uvek drugačije nego u mirnodopskim, ali makar na tom pojedinačnom nivou ga obeležavaju i pridaju mu značaj kakav bi treba da ima. Tebi hvala na pozivu i naravno, znači, eto, zavisno od događaja, možemo da se čujemo, drage volje, i pozdrav gledalcima tvojim. Svako dobro ti želim i još jednom Bog da te čuva. Hvala. Dragi prijatelji, to je bio Mića Zarković, javio se iz Donjecka. Šta će se dogoditi u narednim danima, na prvom mestu će nas izveštavati on, u njega svakako možemo da imamo potpunog poverenja. Sve vas pozdravljam sa krilaticom izdavačke kuće Catena Mundi. Mislite hrabro i osetite slobodu.